Dobar dan. Dobrodošli na 11. epizodu podcasta Filmfix. Moje ime je Miloš Stojković, pored mene je... Miloš Cvetković. Koji je najveći fan januarskih filmova, tako? Da, to će se baš videti u ovom podcastu kad stignemo do tih filmova. Da, pre ovoga smo pričali da od kada pravimo liste, ja sam imao samo jedan januarski film ikada u mojoj listi dobrih filmova na kraju godine. Verovatno i ti. A ne znam, nikad nisam to proveravao, u smislu kad je koji film izašao, tako da ne znam, već mogu da to pokušam da proverim. Da, ali znam, taj film se našao na mojoj i na tvojoj listi, to je bio Split pre dve godine. Split, za razliku od nastavka koji... O kome ćemo pričati kasnije. Inače je ovo Filmfix, za sve vas koji prvi put slušate, vaš podcast o filmu, gde jednom nedeljno prolazimo kroz najnovije filmske vesti, reagujemo na najnovije filmske trailere i dajemo recenzije za najnovije filmske hitove i ovo bi trebalo bude vaša nedeljna doza filmskog fiksa. U ovoj epizodi ćemo, pošto smo poslednje dve, tri epizode imali, da kažemo, teme, imali smo najočekivanije filmove, najbolje filmove, imali smo specijal Oscaru, sada ćemo probati da prođemo kroz sve filmove koji su se pojavili tokom januara. I da od sledeće epizode konačno onako uđemo u neku rutinu opet. Jedino ću nam tu rutinu poremetiti malo fest, kada bude išao i tu ćemo imati opet jedan specijal o filmovima koje smo gledali na festu. Ali već sledeće nedelje, evo, gledamo, ne znam ni da li ćemo imati film o kome ćemo pričati, možda samo o vesti. A nešto će se pojaviti. Naći će se bar film 2. A sada imamo na listi 11 filmova od kojih su 5-6 onako kojima ćemo pričati malo više i 4-5 kroz koje ćemo proći jer u 2 minuta jer nema ništa se kaže o njima. Pa zapravo i oko ovih, da kažemo, 5-6 pitanja koliko ima da se... Pa možda ima negativno. Suštinski kaže, da. Pa ne znam, ja za neke od njih stvarno razmišljajući ne znam, nisam siguran ni negativno tačno šta bih rekla, ali dobro. Ali zanimljivo je da je 5... pet tih filmova našlo na našoj listi najočekivanijih filmova 2019. Tako da vidimo koliko smo već u krivu. Dobra premisa, dobar trailer, ne mora znači dobar film. Da. Izgleda da su studiji naučili da prave baš dobre trailere, jer ono, traileri na kraju rezultat su totalno drugačiji. Sada kada vidimo. Inače, hvala vam što ste slušali onu našu epizodu o najboljim filmovima iz 2018. Ta epizoda je upravo prošla 1200 pregleda. Uzet ću u obzir da sve ostale naše epizode imaju oko 200 pregleda, otprilike. Ovo je baš bilo uspešno, si video brojke. Šta misliš da je razlog? Pa vole ljudi te godišnje liste, mislim kad god se pojave, i ovo naša koja se pojavila malo kasnije, već početkom ove godine, opet ljudi vole da to ovako imaju na jednom mestu koji su tu bili najbolji, najgori filmovi. Da. Tako da kapiram da je to zbog toga. A opet imam utisak da je to malčice uticalo i da se malčice barem... slušanosti ovih prethodnih, ja mislim, podcasta malo već. Jeste, vidim da se vraćaju ljudi, ali i dalje konstantno ta epizoda, ono, kad god pogledam, vidim, rastu i brojevi, rastu i ostalim epizodama, ali njoj stalno ide. Tako da, to je super i da, ako vam se svidi i ako želite ovo da traje, ono, šerujte, lajkujte, komentarišite, šaljite nam pitanja na filmfixpodcast@gmail.com, naćete e-mail u opisu. Miloša možete pratiti na Fejsu, Miloš Cvetković 735. Je li tako? Jeste. A mene možete naći na Nemiloš na Twitteru, Instagramu i Facebooku. Ok, da krenemo prvo sa vestima. Ovdje ćemo isto... Da, nakupilo se dosta. Pa prošla nedelja baš je bila onako, svašta se desilo. Tako da krećemo prvo kroz trailer, kao i uvek. Uh-huh. Ok, prvi trailer koji smo dobili, ako ga možemo nazvati trailerom, to je više kao, kako se zove već, ono, test footage neki prikazan, je za Birds of Prey, rediteljke Cathy Yan, i zbog ovog trailera mi je došlo da počnem da pravim one reakcije na trailer, znaš ono što imaju na internetu, jer sam imao baš onako visu reakciju kad sam pustio.
baš sam se onako slatko nasmejao. Miloše, šta smo videli u ovih 20 sekundi Birds of Prey-a? Da, šta smo videli? Pa, eto, videli smo Harley Quinn u malo drugačijem izdanju, videli smo tu još neke heroje na po par sekundi, iskreno ne znam ni sam tačno šta smo videli, ali moja reakcija je bila na to onako, aha, znači, DC želi da nas uveri kako taj film ipak postoji. Pošto sve su češće ti komentari kad su u pitanju ti DC projekti koji se ono, najave, pa kao, bit će, ne znamo tačno kad, pa moći, neće, režira ovaj ne, otišao reditelj, novi reditelj. Tako da su ljudi sve češće krenuli da komentarišu, verovaću prilike kad vidim da. Bar neki trailer ili nešto, i mislim da su i oni slušali te kritike i da su baš zato pustili ovo po principu, evo, verujte nam ljudi, film postoji, snima ali se. Ali izgleda mnogo loše. Pa dobro, ono jeste čisto, ono nije trailer, ono jeste... što kažeš, ono, varijanta ono kao test footage. Ali imali smo, ovo nije prvi put to raditi, to su radili sa Jokerom. Da. I to je izgledalo mnogo bolje. Iako isto bilo 10-15 sekundi, videli smo samo Joaquina Phoenixa. Da. Mnogo je bilo efektnije. Dobro, i sam koncept je potpuno drugačiji. Iskreno, moja druga reakcija pored te je bila... Ok, mogu da zamislim... Mislim, da nisam prepoznao Margot Robbie, da je tu neko od drugih glumaca nepoznatih, mogu da zamislim da je ovo teaser za, ne znam, porno verziju Suicide Squada, porno parodiju, jer... Delo je kao neki loš cosplay sa lošim osvetljenjem, ne, meni ovo bilo mnogo loše, bolje da su čekali da daju, jer sećam da je trailer za Suicide Squad bio odličan, tako da su bar čekali... I da nam prvi utisak bude mnogo bolji, ovo je sa moje strane mnogo... Pa ovo je zaista ona varijanta, postoji film, snimamo ga, ne brinite, bit će ga. Da, i ovo deluje, mislim sad ne znam koliko možemo pričati o tonu filma, ali deluje kao Suicide Squad ton i stil i osjećaj. Ne vjerujem da će se ovo nešto tu radikalno menjati. A sa druge strane pričat ćemo o tome, posle imamo i Suicide Squad 2, koji se pravi, tako da... Ovde nisu pokušali kao da naprave neki drugačiji ton i baš delo je kao taj video spotovski, cringy osjećaj, jer meni je Suicide Squad definitivno najgori DC film. I to velika rupa, u svakom ostalom mogu da nađem nešto kao pozitivno, ovo je, Suicide Squad je bio baš očaj. I deluju da gaze po tome, ajde vidjet ćemo šta će ova Cat Ian da uradi s tim, ali ovaj teaser bio baš loš. Da, samo vidimo na po sekundu, vidimo... Juana McGregora, on će biti Black Mask, koga još vidimo od glumaca tu? Apsolutno se ne sjećam. Kako se zove? Evo sad ne mogu se sjetiti, dobro, nije li bitno, ali da, nisu ni mnogo, još jedna glumica je poznata, ove ostali nisu toliko, ali vidimo i ovog Viktora Zaza, njega će glumiti glumac koga sam skoro gledao u seriji Sharp Objects. Ajde, čekamo trailer. Ovo je bilo loše. Okej je to što rade. Nepotrebno. Sa Jokerom je nekako uspelo. I za Jokera još nemamo pravi trailer. Zato što je opet... Drugačiji koncept. Drugačiji koncept, to je u startu bilo intrigantno u smislu da su ljudi želeli stvarno da vide o čemu se tu radi, da dobiju neku varijantu tizera. Ovo niko nije tražio. Da. Film je 2020. Je li tako? Čini mi se. Da ne pričam koja će tu nastati zabuna, gde će mnogi ljudi misliti da to jeste Suicide Squad 2, a onda se i snima Suicide Squad 2, tako da... A ovaj, inače, ovaj podcast je prepun vestima iz DC-a, tako da vratit ćemo se na to. Idemo sad, drugi trailer je The Hole in the Ground, Lee Cronin. I prvo nisam hteo da stavim ovaj trailer na listu vesti, ali sam posle vidio da je A24 kupio ovaj film na Sundance-u. Šta misliš o ovoj 50. verziji Omena? Pa, da, generalno sam malo alergičan na te filmove sa zlom decom,
Ali ako su ljudi za 24 tu nešto videli, moguće da je ovaj bolji od proseka. Mislim, samo deluje, moram kažem, na osnovu trailera, deluje, s jedne strane da, ali s druge strane deluje kao da bi opet moglo nešto to da bude, da nije opet samo još jedan generički horror koji ne ode ni u bioskop. Šta ti se svidilo? Meni je totalno delovo generično i stavio sam ga samo zato što ga je A24 kupio. Tako da šta je to tebi što ga izdvaja iz mase? Pa ne znam, ta rupa iz naslova i filma. Pod uslovom da nešto urade sa tim. Mislim, znam ja i potpuno... sad mi pao mi napamet jedan potpuni trash iz 80-ih kojim ne mogu setim naslova, a verovatno je nešto vrlo kreativno kao tipa The Hole, ali gde ima taj koncept sa rupom i zlim ludim kakvim već klincem koji malo po malo ono kao tu rupu puni sa raznim ljudima koji mu eto, smetaju. Tako da nije to ništa novo, ali ovde očigledno su hteli da tu naprave nešto delo kao ozbiljan film, znači nije neki trash, nego ozbiljan film. Išao je na Sundance, znači išao je da. Na festival, tako da, pa je kupljen od strane studija A24, samo zbog tog pedigresa. Jest. Ovako kao trailer delo je kao pop, ok, ništa specijalno, kao premisa takođe, ali eto kao možda bude. Da, a pogotovo ove godine nekako se imamo i oni film, mislim, Prodigy da se zove, pa imamo Brightburn, pa imamo nekoliko, ja mislim da je Prodigy Blumhouse-ovi ili tako nešto. Tako da imamo 3-4 da. Evil Kid. Da, pa dobro, Brightburn bar ima nešto što bi izdvojio. Ali na kraju će opet biti zlo dete pa, hoće. Film. Sljedeći trailer, ne znam koja je tvoja reakcija na ovo. Dobili smo 3 minuta trailera za Hobbs and Shaw u režiji Davida Lynch-a. I ovo je prvi spin-off na Fast and Furious. Ko bi rekao da će, kad smo gledali Fast and Furious prvi 2000-te, ko bi rekao da će ovdje ima 8 delova i sad čak i svoje spin-offove. Ovo je prvi spin-off. Pričali smo u prethodnoj epizodi, pravi se drugi spin-off, a pravi se Fast and Furious 9. Znači, Fast and Furious ima svoj cinematic universe. Pa da, s tim što je ovde krenuo da se pravi cinematic universe, po principu ljudi koji su se posvađali sa Vin Dieselom, pa onda, a pošto je serijal toliko popularan, glumci su popularni, onda umjesto, hajde da iz te loše situacije izvučemo ono najbolje i zapravo, eto sad, i dobijete poseban film. Pa deluje mi malo glupo je reći, neću kažem da je preteran, pošto čitav koncept tog serijala da je sve preterano, još preteranije, ali mislim da su previše toga pokazali u smislu da su stvarno mogli u nekom trenutku da, posle ne znam, 2 ili 2,5 minuta da naprave rez i da na čisto ono kao puste da vidimo recimo ostatak akcijne scene u bioskopu, a ne da puste čitavu scenu recimo malte ne u... ona na scena kako da je opišem, jurnjaven iz oblakoder, mislim, znam da zvuči sumanuto, ali da, mislim, nije da je to uz one-linere koji bace da. Jedan drugom i namiguju i sve to je jako simpatično, ali opet mogu se da prosto saseku u nekom trenutku i da ostatak ostave da vidimo u bioskopu. Meni nije ovo bilo, jer od 5. do 7. dela su onako gazili da bude sve luđe i luđe i luđe. Svakim sledećim delom je sve bilo apsurdnije. Peti je imao, mislim, neki dobar balans. Mislim da je to vrhunac, da su tu napravili kakav takav balans i onda je posle toga otišlo u preterivanje. Meni je definitivno, čak do 7. sam išao uz njih. Ok, kao, ajde. Jeste sve besmisleno, ali ajde, to je fora. Sa 8. sam totalno su preterili, od onog kad ono eksplodira ona nuklearna bomba ili kakva bomba, oni njega sakriju kolima. Da ne pričamo da kada se ovaj pojavio kao prvi put u serijalu Jason Statham, on je ubio onog njihovog prijatelja. Spoiler za ne znam ni koji deo. Onog, spoiler za 3. deo. Da, onog Japanca je ubio. Spoiler za 3. deo koji vidimo u 6. delu. Da. Da. Da, kronologija je malo čuda. Kada vidimo da je Tokyo Drift u stvari između 6. i 7. dela, je li tako nešto? A sada su i
on im ubije prijatelja i oni ga posle u osmom delu skroz ono, kao, ali nema prihvate. Ali nema veze, pošto se pojavljuje Idris Elba koji je kao da je došao i ovde iz Marvel univerzuma. Da, on ovde ima neki super moć, ovo me podsjetilo on na... je Winter Soldier, šta? Da, nisi igrao možda video igru Crisis. Ne? Jesi čuo za tu video? Tu. To je, imaš neko delo koje ti daje super moć i koje bukvalno identično izgleda sad, ili super snaga, ili super brzina, ili nevidljivost. Meni je ovo delovalo kao da on ima tako neke super moći, tako da ne znam, sa druge strane David Leitch je reditelj, da, čiji režirao je Deadpool 2, Atomic Blonde, zajedno režirao John Wick Keca sa rediteljem drugim, da. Da, pa možda, ne sad koliko tu uopšte reditelj ima ono prostora da da svoj pečat i da se uopšte razmaše. A ovde mi zapravo deluje da bi bilo bolje da se, kad bi mogu malo da zauzda sve to. Samo mislim da ima bar previše malo sira, da je previše... Previše svega. Ali, opet, ja imam utisak da je to ono što ljudi hoće, što uopšte žele u takvih filmova, tako da... Ja, ti si gledao? Pa više na nivou neke radozlovnosti, malo su me, ne znam, zasjetili, pogotovo kad je pitanju The Rock, pošto njegovih prethodnih par filmova su bili uglavnom ta varijanta neke bioskopske zabave koja bez mnogo mozga, ali koja na kraju nije ni bila toliko zabavna, tako da iskreno više mi se gleda zbog Jason Statham. A njihova hemija, ono kao ljudi su, ovaj film je nastao kao zato što su kao primetili da u osmici njih dvojica imaju hemiju. Pa ne znam, vidjet ćemo, mislim, to je u traileru onako baš onako na prvu loptu, ali sve kao vic. Da, ali... vidim da će se zasnivati mnogo na kao tom njihovom back and forth, kao ne vole se, ali mogli da rade zajedno ta fora stara 100 godina i da će biti dosta akcije, ali kao da tu treba da ima humora, ja se nijednom nisam nasmejao tokom... Pa to ću kažem, nadam se da je taj humor bolji nego u traileru, da. Ali da, to dobijemo ove godine, a u pripremi su još dva Fast and Furious dela, tako, i plus još jedan spin-off, tako da Fast and Furious kao serijal prelazi 10 filmova, ono, Policijska akademija. Četvrti trailer je Dolor i Gloria, Pain and Glory, Pedra Almodovara, sa Antonio Maderasom i Penelope Cruz, znači dežurni krivci njegovi. I ovo bi trebalo da bude... E da, sad vidim, ovo je kao novi trend, da svaki reditelj ima svoj 8.5. I da kažemo da je Roma na neki način bila 8.5, Corona, čak je i Cold War na neki način bio 8.5... Pavlikovskog, jako o njegovim roditeljima, ne o njemu. Da. A ovo je, u opisu filma piše da ovde Pedro Almodovar ono kao razmišlja i o svim odlukama koje je dobio u životu i kako, ono, bukvalno 8.5. Tako da što... A pa ja na primjer, nisam čitao opis, tako da apsolutno nisam bez ikakvog znanja o čemu se radi. Aha. U filmu, sam pogledao trailer i na osnovu toga sam zaključio da apsolutno nemam nikakvu predstavu o čemu se radi u filmu, ali pošto je to Pedro Almodovar, vratno će biti film dobar. Eto. Da, to je sve što mogu da kažem. Antonio Banderas i ostali glumci glume njega, u različitim periodima njegovog života, i ovo je autobiografski film, koji će imati neki sad neku dozu, kažemo, fantastike, ne fantastike, znaš šta misli, kao 8.5 malo. Aha, malo kao magični realizam. Da, magičnog realizma. I da, ovo je, bukvalno svi opisuju ovaj film kao njegov Fellini film. Sad sa ovim informacijama, jel vidiš kroz drugačiju perspektivu trailer? Pa ima smisla, ali da, to je to, mislim, i u startu, opet kažem, to je više što kad spogledam trailer, što mi je izbilo prvi plan jeste ime Pedro Almodovar, da je, na primjer, neki potpuno nepoznati reditelj, vjerojatno bih zaboravio. A i glumci su tu duš. Naravno, a ovako u tom kontekstu, da, opet je to Pedro Almodovar. Ja. Tako da to je ono što... Pogotovo kad radi sa njih dvoje, sa Penelope Cruz i sa Antonijom Baderasom, ono, to uglavnom su dobri rezultati. Da. Tako da vidjet ćemo, ovo će biti vjerojatno neki festivalski, oskarovski bait film. I nadamo se da će biti dobar. I posljednji trailer je Vigilante, rediteljka
Sara Degar Nixon. Vidio si ovaj trailer? Jesam. I kako ti se čini? Pa, malo nemoštovit naziv, ali ovo je jedan od ovih jako dobro montiranih trailera. Samo se nadam da, za razliku od poslednjih nekoliko filmova koji su imali odlične trailere, da će ovaj, da ćemo imati slučaj dobrog trailera i dobrog filma. Pošto postoji šan, ne znam, mislim, priča jeste onako generička u suštini, i zanimljivo je, na primjer, izbor glumice Olivije Wilde, posljednja otprilike osoba koju možete zamisliti kao neko ko postaje osvetnik, odnosno osvetnica, ali opet i u traileru je dosta sugerisano, kako je nik bar predstavljen u traileru, da ona baš u svakom smislu i mentalno i fizički ulazi u tu ulogu. Tako da ako je zaista to, ono, ta transformacija dobro urađena, jedva čekam. Mislim, poslednji film koji sam gledao po sličnom principu bi u suštini bio razočaravajući, to je ovaj Peppermintica Jennifer Garner. I jako je Jennifer Garner imala uloge tipa u kao Alias, na osnovu koje bi mogli da je zamislimo u takvoj ulozi, ali u tom filmu je to, na primjer, čitava njena transformacija je malte ne ostala u elipsi i sam film je bio prilično slab. Čak i film koji smo pomenuli ranije, Atomic Blonde, imao je odlične akcijne scene, da. Ali... Ali dobro, taj film je išao potpuno na neku stripovsku više stilizaciju, a ovdje imamo cijek da žele da urade nešto mnogo realističnije, više kao drama, trailer je dobar, onako baš za tih, koliko već, 2 minuta uspeva da generiše čak i neku napetost, tenziju. Nije standardan trailer sa standardnom montažom, nego ima neki svoj stil. Jeste, jeste. Da, i meni se svidio, pa od ovih trailera možda i najviše. Ovaj i Almodovarov traileri su mi se svidjeli najviše i jako malo informacije dobijemo na osnovu trailera, samo vidimo da će da Olivia Wilde proći kroz neku veliku transformaciju i da ćemo gledati neki mračni, turban, surov drama, thriller. Na osnovu ima nekoliko recenzija da se čita, deluje, sve su pozitivne, pa vidit ćemo kada se film bude pojavio kod nas. To je to što se tiče trailera. Sada idemo na vesti. Sada prve tri vesti su sve vezane za DC, tako da će, mogli smo i Birds of Prey da vežemo za ovo, jer su baš onako izgleda se probudili, onako malo DC Warner se probudio i kao radi nešto konkretnije. Prvi je, da, konačno, The Batman film, solo Batmanov film, je dobio datum 2021. Znači za 2 godine, jun 25. Režira ga reditelj iz Planet of the Apes. Zašto mi se stavamo? Matt Reeves, koji režira drugi, treći deo, Dawn and War of the Planet of the Apes, koji su sjajni. Ne znam tvoje mišljenje o... Apsolutno, da. Mislim da su mi... Treći mi je bio u top 20, nemoj setim za drugi. Meni su oba bila u top 5, ja mislim. Meni je kao trilogija, jedna od najčih trilogija. Verovatno bi bilo u top 5 trilogija. Jedna od boljih trilogija. Neverovatno šta je, prvi nije režirao ona, ali sa drugim i trećim je stvarno odradio odličan posao. Tako da, on će režirati Batmana. Dobijemo ga za 2 godine, znači jun 25. i 2021. I... zvanično smo dobili vest, Ben Affleck se ne vraća. Mislim, ovo se... Ne bi očekivano. I da, spekulisalo već 2 godine. Bukvalno još dok... Pre nego što se Justice League pojavio u bioskope, već su bile onako razne priče. Sada zvanično. Ben Affleck se ne vraća i napisuje tweet kako želi sreću i reditelju i novom glumcu i kako mu je bila čast. I da, još jedna vest. Imaće, bit će... Kako ga je Matt Reeves opisao, bit će više noir, detektivski. Stil na to će se fokusirati. I imaće rogue gallery, imaće više negativaca. I fokusirat će se na psihološke profile tih negativaca. Ajde, ja sam sve. I bit će, koliko sam shvatio, mlađi Batman u odnosu na... I bit će mlađi... ima tačno... Baš sam pročitao vez da Matt Reeves ima tačno neke godine u... na umu, da su mu ponudili 2 glumca već, pošto sad već kasnije je u toku, koji 6 godina je razlika između ta 2 glumca. Za jednog je rekao premlad, za jednog je rekao prestar. Tako da, šta kažu tračevi, ko su ti glumci ili neko već, ono... Ne, ali sad su krenule liste želje svuda. Ne, mislim, vidio sam ja neke, ono... Vidio sam za Nikolasa Holta... Da.
za kog sam još vidio. Nisam siguran da sam vidio baš jedno ime gde sam bio, da, to je odličan izbor. Ko? Mislim da nisam vidio nijedno, da. Sve su bili, nisam baš da, Nicholas Holt, Dan Stevens sam vidio kao da, tako da izgleda to neke rane 30-te, da... Bilo sam čak neko da je pomenuo, ne znam da li to kao vic, ali o Kita Haringtona. I ja sam bio, ne. Ne, ne, to je vic. Ne, ne, nikako. Ali ljudi imaju čudne želje. Možda bih, sada me neko pita, ali vjerojatno imaju još i bolji izbor, ali da, viš, možda Dan Stevens je zapravo zaslužio takvu neku ulogu. Mogu se, da sam mogu. Da, to bi mu možda čak i lepio. Dobro, sad sam ti počitio sve ove informacije i da, znači, od posljednje je bio, da kažemo, solo Batmanov film Dark Knight Rises, Nolanov, 2012. Ovo će biti 2021. Da. 9 godina više nego što je bilo između Schumacherovog i Nolanovog filma. Tu je bilo 8 godina. Tako, jer je Schumacherov Batman i Robin 97. Batman Begins 2005. Ovo 9 godina. Videli smo Batmana u filma, ali nije solo film. Da, pa ovo sada će biti baš ono solo, znači nešto što nema veze sa ostatkom DC univerzuma, i to je ono što mi se ovde najviše sviđa, što su konačno rešili, ok, ajde malo da probamo i neke druge stvari, da pravimo filmove koji kao celina su, mogu da stoje, da budu dobri, da samim tim što nisu deo nekog većeg univerzuma mogu da budu i različiti međusobno, pa i kontradiktorni. I zapravo mi se to sviđa mi se u najavi i film o Jokeru, i ovo na osnovu ovog koncepta mi deluje super, nadam se da će da nađu dobrog glumca, mada i... Reditelj je provereno jeste, dobar. Mada ja i dalje imam tu želju da u nekoj budućnosti, ima vremena za to, ali opet ne beskonačno mnogo vremena, da dobijemo jedan onako stand-alone Batman Beyond film gde bi se vratio Michael Keaton, to mi je ovako baš velika želja. Pričamo o Batmanu Beyondu malo kasnije. I najviše što me uzbuđi oko svega ovog je Matt Reeves, jer se on dokazao da u okviru velike franšize, serijala, može ostavi autorski pečat i da ozbiljne teme na ozbiljan način obradi. Ja mislim da je ovo skoro savršen izbor za reditelja. Sad, bukvalno ono, mogu bi da kažem neke reditelje koje više volim, ali koji nisu radili u tako velikim, sa tako velikim budžetima. I očigledno mislim da je on sam zainteresovan, pošto prošlo je prilično vremena od kad je on, kad je se pojavilo na vest da on pregovara sa njim. Da li ima 2 godine, sigurno? Znači ima skoro 2 godine i sve ovo što se dešavalo sa DC-em, mnogi su reditelji odustali, otišli. On je ostao, da. Jedino što mi se... Samo mi je krivo što Christopher McQuarrie nije nastavio da... On je bio u prelogu za Supermana. Dobro, nema čovjek vremena da radi neke druge stvari. Ali mislim da bi bio dobar izbor za Supermana on. Jer to su neki retki reditelji da mi se blockbusteri njihovi imaju autorski pečati, da mi završe na top listama. E da, sa druge strane imali smo i one sve šuškanja da je Henry Cavill više nije Superman. Znaš, mislim, čuo si ono, pratio si, baš sam vidio pre nekoliko dana, to nisam stavio kao vest, ali vidio sam njegovu Instagram priču, to je baš bilo, ja mislim, i tog dana kad je Batman najavljen, gde se Henry Cavill u teretani slikao pored velike Superman figure, kao da i dalje tu je, kao da je on i dalje Superman, tako da će mu izgleda samo Ben Afflecka izgubiti. Ovi osam, mislim, Wonder Woman nastavljamo da dobijamo, Aquamana nastavljamo, imat ćemo novog Batmana, ali izgleda će Henry Cavill i dalje biti Superman. A šta misliš o tome što, eto, Ben Affleck čak nije ni dobio jedan solo film? Meni je tužno i pa tragično. Pa jesti meni, ali šta će, tako je prosto ispalo, nije njegovom krivicom. Ali... Nije, on i bio i dobar Batman i voleo je Batmana kao lika. I... Loš timing. Baš je kio iz... Da. Samo sećaš se onog Sad Affleck, ono ima, tužno mi je, majke mi, onako, žao mi je, ali ovo mi daje novu nadu, jer je Batman moj omiljeni, ne samo DC, nego superherojski lik, najviše volim Batmanove stripove svih superheroja, Dark Knight mi je omiljeni superhero film ikada, volim World Planet of the Apes i Dawn, sve ovo mi daje nadu da će ovo biti super, tako da za 2 godine gledamo Batmana. Sljedeći put ćemo se vratiti kada bude casting, to će biti velika vest. Da, sljedeća vest iz DC Univerzuma, Suicide Squad 2, koji se zove The Suicide Squad. Či prvi Suicide Squad se zvao Suicide Squad, a ovo se zove The Suicide Squad. U smislu kao, ovo prvo je bilo kao test verzija, to je bilo proba, ovo je prava stvar. The. Ovo je prava stvar, da.
Potvrđen isto za avgust 6. 2021. Znači 3 meseca nakon Batmana. I piše ga i režira James Gunn. Šta misliš o ovom? Ako ga pustite da uradi svoju stvar, to će biti super. Mislim, moj omiljeni superherojski film Jamesa Gunna i dalje je super. Da. A i takav, donekle takav ton može i da se uklopi lepo u DC univerzum, mislim, svakako više nego u Marvel. A, tako da samo se nadam da će ga prosto pustiti da uradi svoje. A, kao što, na primjer, Davida Era nisu pustili, pa smo dobili to što smo dobili. A, tako da, eto sad, možda zvuči kao glupo, s obzirom koliko ne podnosim prvi deo, da sad imam zapravo velikih nada u nastavak. Ali kako voliš, imam. Koliko voliš Guardians-e? Nisam nešto lud za njima, ali na osnovu te, ono, kao premisi, mislim da je isto on tu izvuku maksimum i da zabavni. Jel misliš da je dobar fit da James Gunn režira Suicide Squad? Opet kažem, može da mnogo zavisi od scenarija, od toga koliko će ga studio pustiti da uradi svoju stvar, tako da... Oni piši režira, tako da i odmah su ga zgrabili. Čim ga je Disney bacio, oni su ga odmah zgrabili. I mislim da će mu dati da radi šta hoće, jer je dokazao se sa Guardiansima dva puta, ono, ogromne pare zaradio i... Jasno. A opet kažem da se vratim na super, gde on to lepo onako povezao, taj moment superherojstva i ljudi koji pa nisu baš mentalno najstabilniji. Da. A ovde je to da imamo ono grupu u suštini negativaca koji, jel te, faktički ulazi u ulogu heroja, to opet može da bude jako bitan moment. Tako da su, mislim, dobar izbor. Dobar izbor, da. Malo mi sve ovo vraća nadu DC. Nakon što je nada izgubljena kad sam vidio trailer za Birds of Prey. Kao, ako 2020. ne bude dobro, 2021. će biti dobro. No i u ostalom, ako taj film bude bio bez veze, ostali budu dobri, koga briga za taj jedan film. Jer ove godine dobijamo... samo Shazam, sledeće godine dobijemo Birds of Prey i Wonder Woman 2, a 2021. dobijemo za sada Batmana i Suicide Squad 2. I čekaj, zar ne bi trebalo Jokera da dobijemo među vremenu? Da, nekako stalno to... Odvojaš. Da, zato što to nije DC, ali da. Tako da se sada ide po dva. Da, Joker, da. Onda i ove godine dva. I treća vest iz DC univerzuma... I ovo, koliko volim ja ovu vest. Znači, dobit ćemo Batman Beyond animirani film. I ovo je po insajderskim vestima DC-ev odgovor na Spider-Verse. To jest, ne odgovor, nego su bili inspirisani onim što je Spider-Verse uradio. I koliko im se Spider-Verse svidio, da su odlučili da urade Batman Beyond animirani film. Za bioskope. Da, znači, da. Ima DC svoje... Ne, znam, ali ovo bi trebalo da bude ambiciozniji u odnosu na... Da, biskobudžetni za... Yes. I Batman Beyond, ja sam gledao to, ja sam religiozno gledao, čak kad je bilo ono, imali smo ono, iz 90-ih onaj animirani, animiranu Batmanu, Batman seriju koja je kultna, pa smo dobili kao nastavak Batman Beyond, ja sam više volao Batman Beyond, to mi je bilo ultra cool jer je bilo kao malo cyberpunk, sve je bilo cool je bila muzika, drugačija je bila animacija, mislim da je bilo čak i više za odrasle nego Batman. I ja sam presvećen oko ovoga. Jesi gledao ti Batman Beyond? Nisi gledao, znači ja to više na osnovu stripa, ali i dalje kažem, više bih volao da vidim igranu verziju, ali dok dođemo dotle, ako uopšte dođemo dotle, ali ovo zvuče... Može Michael Keaton da da glas starim Batmanu? Pa, Bruce Wayne-u. Me ne bi čudilo da se upravo oko toga i ono trenutno da i oni sami razmišljaju o toj opciji. To bi za fanove bilo da, ono. Da, uopšte me ne bi čudilo i sam Keaton bi vjerojatno bio raspoložen. A čekaj, čitao si Batman Beyond? Jasno, davno. I šta pamtiš, kako ti se to svidjelo? To je bilo isto neka varijanta, ok, znači može kao, može Batman i ovako da izgleda. Uopšte to je neki spoj superherojskog i sa nekim više... Dobro piskao, cyberpunk ili jeste? Da, sa tim nekim maltene SF feelingom i to mi se jako tada svidjelo uopšte kao koncept i... Baš mi je čudno što za svoje vreme se niko nije usudio da proba tako nešto, ali eto. Ovo, od kad ja pratim filmske vesti, podcaste, ovo je, ono, svi fanovi mole za ovaj film već 5-6 godina, koliko sam ja u ovom svetu. Ja se sećam, tipa, već još baš, ono, tipa,
ne znam, pre 10-20 godina, kad je već to još nekako moglo da bude opcija, znam da su neki pričali kako bi im tipa Dreamcasting bio, ne znam, da Clint Eastwood igra, ono kao Matarog vetra. Da, sećam se toga. Sad je realno prestari za to, ali... Odavno je ovo bio san, da, svih geekova, ono... baš dugo vremena. Čak i ova trilogija koji su radili Rocksteady, izvinite što ubacujem igre, ali... mislim, igram ih, radili su Arkham Asylum, Arkham City, Arkham Knight, sve tri igre su sjajne, genijalna trilogija videoigara, i sad oni su završili sa tim Arkham Knightom tu trilogiju o Batmanu, i odmah su fanovi skočili na njih da rade Batman Beyond igru, tako da svi žele Batman Beyond, čak i Batman Beyond bio kratko, nešto 2-3 sezone, ja mislim 99. do 2001. Ne, ja sam odgledao sve epizode, ja sam fan toga i presrećan sam. I to što im je inspiracija Spider-Verse, nadam se da će pustiti ljudi da rade šta hoće, mislim koga odaberu da to režira i piše, i da će izabrati neku smeliju vrstu animacije, da neće biti standardna animacija, nego da će biti nešto drugačije. Jel misliš da će to uraditi? Mislim, meni to prvo pada na pamet kad neko kaže bili su inspirisani Spider-Verse-om, pada mi na pamet dobro. Pa, neko... s obzirom da je, kako je Spider-Verse da je super prošao i u bioskopima, da će vrlo verovatno dobiti Oscara za animirani film, zašto da ne bi ono? Mislim, to mi pada mi na pamet da dobro, poklapa se zato što su obe alternativne verzije poznatih heroja, ali nadam se da će animacija biti drugačija, da će opet biti možda neki spoj 2D-a i 3D-a, jer malo sam se smorio da svi animirani filmu izgledaju isto tako, kao Pixar. Da. Baš nema neke razlike i nadam se da će ovo biti super. Ja sam srećen. Sve ove tri vesti su mi pozitivne i ja mislim da oko sva tri filma, ono, ja jedva čekam. Ne, što sam rekao, onako više ima dobrih vesti nego dobrih filmova za ovu nedelju. Četvrta, odlična vest. I sad imamo, dve vesti o jednom reditelju. To je Lee Manel je eksplodirao nakon Upgrade-a i evo šta mu je donao uspeh sa Upgrade-om. Prva vest je da će da režira nevidljivog čoveka, The Invisible Man, za Dark Universe, ovaj Universalov. I... Koji se vjerojatno neće zvati više Dark Universe. I ovo je treći pokušaj... Da. Reboota, jer smo imali, ako sećaš, onaj Dracula Untold. Mi smo Dracula Untold, imali smo čak i pre toga još Wolfman, i Vukodlaka, jeste. Ali to nije bilo kao najavljeno. Pa kao... znam, ali ni ovo neće biti, i ovo će u ratu smisliti neki drugi naziv, ili će tek sačekati da film kako prođe, pa će tek onda biti. Nadam se. U ratu će biti pametniji. Sećam se Vukodlaka, ali to je bilo kao ok, izlazi nova verzija Vukodlaka, ali oba puta, i kad je najavljen Dracula Untold, i kad je najavljena Mumija sa Tomom Cruzom, oba puta je bila najava, ovo je početak ono, univerzuma. Da. Čak smo dobili onu čuvenu sliku kad... Jesmo. Ono je loš Photoshop, da. Da, kad je ono, pre izlaska Mumije, gde su bili Tom Cruise, Javier Bardem, Angelina Jolie, Johnny Depp. Tako da, čisto sumnjam da će Johnny Depp, jel te, igrati u ovom filmu. Da, rekli su, u nastavku vesti je bilo da neće Johnny Depp glumiti, ali je još u optice i u razgovorima da glumi nešto drugo. Aha. U okviru ovog monster... univerzuma. I još je pisalo da će ovo po prvi put kao biće manji budžet, fokusiranije će biti na horror, a ne na akciju, i pustit će reditelje da rade šta oni žele, i neće na silu pokušavati da to sve spoje. Možda kao ako se desi, ili malo subtilnije, ali ako se desi ono spontano, da spoje kasnije, tipa ako dobiju 4-5 uspešnih filmova, pa posle da rade to, kao što je radio Marvel, ali neće na silu. Tako da će ovo... Naučili su lekciju, valjda. I Lee Manel piše, za sada ne znamo reditelja, ne znamo da li će oni režirati. Da. I... Pa, sviđa mi se što su krenuli sa Nevidljivim čovekom sada... Vjerojatno je to malo iz nužde, pošto, ok, kao šta nam je ostalo, kao šta smo već ispucali, pa ne možemo sad ponovo. Zato što mi nekako od svih tih, čitave te galerije Universalovih čudovišta, nekako najpocenjeniji nevidljivi čovek, iako postoje neki jako dobri, mislim, romani Wellsov i kasnije ovaj po kome je, stavim mozak kako se zove, pisac po kome je Carpenter radio memoare, isto jako dobar roman. Ali uopšte kada razmišljam o filmovima, potpuno mi je onako čudno da u posljednjih koliko decenija mi padaju na pamet samo dva pokušaja slične priče,
nijedan nije potpuno uspešan, ovaj jedan je Carpenterov Memoir nevidljivog čoveka, koji su više, da kažemo, komedija, a posle toga je bio Hollow Man Paula Verhoevena, koji opet je otišao više u pravcu nekog horora, ali mu je falio malo bolje scenariju. Da li su se razni reditelji i autori oprobali? I opet mislim da tu ima potencijala za jako dobru priču. Liva Nelly, inače stari drugar Jamesa Vona, zajedno su se probili uz Saw. Yes. Samo što je Van Nelly bio više figurirao kao scenarista, ono se sad konačno zaista dokazao. I kao glumac u Saw. Ali dobro, to je više onako iz nužde. Nije... Ja mislim da je super posao odradio u prvom Saw filmu. Da. Sa obzirom na to da nije glumac. Da. Ali tu pisao je uz yes, James Wana prve tri Saw filma, pisao je Dead Silence, pisao je Insidious, tako da druže se oni i vidim na Twitteru da stalno ono se dopisuju međusobno i da, režirao je dva filma do sad, Insidious Chapter 3, si gleda? Jesam i to mislim nešto bio impresioniran, ali zato Upgrade, pogotovo kada je pitanje u režiju, me jako prijatno iznenadio. Da, Upgrade je bio super napisan, super režiran, sve meni se svidelo, mislim bio i u top listi. Tako da, nadam se da ćemo dati i da režira. Ja mislim, zašto da ne, zašto je najavljen samo kao pisac? Zato što će možda biti zauzet režijom ovog drugog filma. Da, bit će zauzet režijom drugog filma, a to je Liva Nell piše, znači ima sad dva scenarija, a i možda režira, ali sam vidio čak ni ovde, za oba se zna da piše, i za oba je maybe direct. Pa možda ne može se odluči, ne može oba da stigne, ali još ne može se odluči koji. Ili možda hoće oba, pa gleda možda, kako možda, da, pa poznam, pregovara. Da, piše Escape from New York remake. Ako bi baš morao da biram umjesto njega koji bi režirao, možda bi pre imalo smisla da režira baš Escape from New York. Znači što Upgrade je malo... Vrlo je karpenteruski, da. Vrlo je karpenteruski. Mnogi su reditelji pokušavali da snime nešto više manje uspešno karpenteruski, tipa Neil Marshall imao Doomsday, koji isto bio u dobroj meri omaž Carpenterovim Escape from New York i LA, a o ovom remiku se baš dugo priča i odavno. U nekom trenutku je tu figurirao kao glavni glumac Gerard Butler, to zvučilo kao potpuno užasno, najgora moguća ono, opcija ikada. Hvala Bogu, umeđu vremenu je... New York has fallen. Umeđu vremenu je sin Kurta Russella porastao taman toliko da ako mu ne daju glavnu ulogu, ja stvarno ne znam, to samo se prosto nameće, samo se piše. U startu sam protiv da se remikuju filmove koje jako volim, pogotovo kad su u pitanju Carpenterovi filmovi, pošto do sada to što su radili sa njima uglavnom nije izašlo na dobro. U stvari sam pošao da mislim da li nešto ono kao valjalo od tih. Uglavnom su bili od nepotrebnih, kao što je nepotrebnih i zaboravljenih, kao što je onaj napad na 13. policijsku stanicu, dobili prikvel na Thing. Dobili smo potpuno nepotreban prikvel na The Thing, on je potpuno užasan, takođe potpuno zaboravljen film, Magla iz 2000 neke, to je negledljivo, koliko je loše. Nisam znao da postoji. Uf, mnogo. Mislim, remake nisam znao da postoji. Ali mnogo loše, mnogo, svakom smislu loše. Pa, ako bi sad ovo bio prvi remake njegovog filma koji bi imao neki smisao, hajde, ono, hajde, mogu da zamislim, na primjer, i Carpenterov Escape from LA je u dobroj meri bio kao da je remake-ovo sobstveni film. U dobroj meri bio tako, znači ono, kao... Kako ti se sviđa uopšte nastavak? Mislim, LA. Pa malo mi je ono guilty pleasure varijant, recimo. A meni je, ja sam kao klinac imao kasetu. Gledao sam ga u bioskopu. U bioskopu Oktobar. Taman. Ja sam gledao LA, ja sam imao, ono, VHS. I gledao sam LA 20-30 puta pre nego što sam uopšte gledao New York, tako da sam ja gledao prvo, drugi deo. Da. Sam ono, mlađi, i to sam gledao 30 puta i uvek se plašim one scene gde Bruce Campbell, ono, treba da ga operiše. Da, to je super, ima tih super momenta, a kraj je odličan, legitimno odličan, svaki Carpenterov film ima dobar kraj, nevezano kakav je film. Takođe ima neke apsolutno najužasnijih CGI scena koje su i tada bile problematične, sada su, kako je ovo ušlo u film. Ali, kažem, taj film jeste malo guilty pleasure, original jako volim, tako da u ovom slučaju mogu da kažem da možda ispadne i dobro. Super za njega, baš je ono, baš mu se isplatio ovaj Upgrade, čoveče, ono, da. Dao mu je dva odlična posla, oba piše, vidjet ćemo šta će režirat. Ja bih volio da oba, što da ne, mislim, može nekako možda kako da radi može da produkciju, možda bi...
Invisible Man bila manja produkcija, pa možda to može da krene prvo mogu, pa mogu, ovo. Što me tiče, nek za Invisible Man, nek ponovo zovu Verhovena, mislim. Da. Ali super, odlične vesti. Generalno su sve vesti odlične. Da. Idemo na šestu odličnu vest. E sad, znači, Dune, Dina, cast, ono, svakog drugog dana dobijemo novog glumca. Sad ću pročitam šta smo dobili umeđu vremenu, koga imamo ranije. Dakle, dobili smo Oscar Isaac kao Duke Leto Artidas. Odavno sam čitao, ako pogrešam neka imena, oprostite mi. Tu su mi knjige opet ću da čitam. Pre filma. Zendaya, ona je beše iz Deadpoola 2, ili tako? Ne, to je Zazie Beetz. Ko beše Zendaya? Ona iz Spider-Mana. Iz Spider-Mana, da. Da. Ona će da bude Chani. Javier Bardem će da bude Stilgar. A to smo dobili tokom ove nedelje. Pre toga imamo, znači, Timothy Chalamet je Paul Atreides, Rebecca Ferguson je Lady Jessica, Stellan Skarsgård je Baron Harkonnen, Charlotte Rampling je Reverend Mother Mohiam i Dave Bautista glosu Beast ili zver Raban. Ovaj casting je sve luđi i luđi. Ovo stvarno zvuči kao ono kada prave na internetu ono fan casting, gde sad zamislimo da je neko ukrstio sve to i izvuko najbolju moguću varijantu ili ono koje se najčešće pojavljuje, pošto teško mi je, evo, baš krenem da razmišljam, kao da li bi neko bio bolji i uglavnom mi ovo zvuči kao... Idealni casting, da. Maltene, mislim, glupo reći idealno, pošto sigurno ima glumaca koji bi takođe bili dobri u tim ulogama, ali ni za jednog ne mogu kažem kao, pa nisam baš siguran. Svaki od ovih izbora mi deluje jako dobro, jako promišljeno i već sada to deluje da će imati casting koji sigurno na nivou, pošto kakav god, što god ljudi misli o Lynchovom filmu, on ima takođe odličan casting. A ovo će na kraju, bar po tome, biti verovatno i bolji film. Da, da. Sjajno. Ono, kako god, svaka dva, tri dana, kažem, dobijemo novu vestu, i svaka me oduševila. Mogu ponovo da zovu Patricka Stewarta da ponovo isto ulozi se pojavi, pošto nisam toliko promenio. Da, isti je 30 godina. Ja, 30 godina kasnije. I, sjajno. Izgleda je obaveza da svaki dva, tri nedelje pomenemo da nam je ovo najočekivani film 2020. Ja sam evo sad, jel misliš da bilo šta može da ti skine ovo sa liste, da bude bilo koji očekivani u 20. Neću to kažem da je nemoguće, pošto može da se pojavi nešto. Sad razmišljam šta je još... Imamo Nolan film u 20. Mislim, vrlo moguće da će ostati. Ja sam sad ubeđen, jer Denis Villeneuve i ovaj casting, i Dina, i budžet, i... Sjajno. Svaki glumac je savršen, bar koliko se ja sećam iz ovaj Dina, kažem, čitao sam još pre 15 godina, čitat ću opet pre filma, i na osnovu moje, ono, maglovitog sećanja, odličan casting. Tako da, sjajno. Sedma, još jedna odlična vest, Zack Snyder će da režira još jedan zombi film, ovaj put za Netflix, i film će se zvati Army of the Dead. Evo, nismo pričali o ovome, ali ja mislim da je Dawn of the Dead njegov najbolji film. Evo sad, razmišljam, pa, ili Dawn of the Dead, ili Watchmeni, s tim što Watchmeni su više dobri zbog izvornog materijala, manje zbog Snydera, tako da, verovatno, da. Dawn of the Dead je sigurno jedan od najboljih horror remake-a, bar... po mom mišljenju, i meni on u top 5 pa zombi filmova. Pa to je ona varijanta, okej, meni baš nije top 5, ali je ona varijanta kako se pravi remake, da je to u suštini, nije taj film, nije to sad film koji je nešto potpuno drugačiji u odnosu od originala, ali opet priča neku svoju priču. Dovoljno je slični, dovoljno se razlikuje. Znači, nekako je lepo to izbalansirano. Jedino što se ja ponadao, kad sam čuo vest, ponadao sam se da će da se dešava u istom univerzumu, ali ko shvati, ipak neće. Ne, neće. To bi bilo prosto problem. Ali, ne, ja stvarno volim Dawn of the Dead. Gledao sam ga mnogo puta i ne znam, sad nisam pravio listu, ali jeste mi jedan od najomiljenijih zombi filmova. Tu je pri vrhu uz neke...
Romerove i Fulčijeve filmove, meni i uz 28 Days Later, stvarno mi se toliko svidao. Ne, razumijem. Meni je prijatno iznenadio tada kada sam ga gledao sam. I zabavan je, mogu iznova da ga gledam, i napet je, i akcija je odlično odrađena. Ja mislim da je tu, što se tiče brzih zombija, posle 28 Days Later najbolji film sa brzim zombijima. S tim što tehnički u 20 Days Later nisu zombi, nego a nisu nigde zombi. Zaraženi, živi su, zato nisu zombi i dalje su živi. Šta misliš o ome? Znači, samo da se vratimo, Zack Snyder sad bio, jedno, 2-3 filma je bio u DC univerzumu, režirao je Man of Steel, pa Batman protiv Supermana, pa pola ili 60-70% koliko već Lige Pravde, Justice League, dok mu se nije desila ona tragedija, ubila mu se ćerka, povukao se i tad je upao Joss Whedon i završio film. I nismo čuli od njega ništa od ono, kraja 2017. Razumljivo. I sad se vraća, nekako je sve vreme imao, i pre toga imao Watchmena i 300 i kretao se u tim visokobudžetnim vodama, snimao te spektakle, sad se kao vraća korenima. Pa, vrlo brzo je on upao u neki, da kažem, manir, naročito stilski, koji se meni, mislim, ja, moram da kažem, da, mislim, jako ne dopada njegov retijski stil, osim u remake-u Dawn of the Dead, zašto tu još to nije postojalo. Da, bilo je novo. A drugačije taj film režirao, odnosno njegove kasnije filmove, i ja se nadam da će se tom povratku, da kažem, korenima, a da će film malo drugačije biti režiran. Takođe mi se sviđa, kada su u pitanju uopšte zombi filmovi priče o tome, što imam utisak da je ovo što je sve najavljeno za ovu sledeću godinu, da su opet neke malo drugačije priče u odnosu na ovo što dobijamo u, ne znam, Walking Dead i slično, gde su malo već udavili stvarno sa time. Da, da. Jarmusch sprema film, Zombieland 2 imamo i ovaj film koji, koliko sam shvatio, će više biti smešten u zombie apokalipsu koja je već odmakla. Da, u Las Vegasu. Jeste, tako da opet pokušavaju nešto i tematske i stilske drugačije. Meni je, na primjer, jako žao što nikada zapravo nismo dobili taj dugo najavljivani film od pokojnog Romera, gde je on hteo da svoj dead serial dovede do nekog vrhunca, da snimi jedan maltene epski film sa zombijima. Land of the Dead nije bio na kraju to, koliko smo što smo zapravo očekivali, bio možda na pola puta. Ja se nadam da će ovo biti malo više u tom pravcu, u suštini jedan akcioni survival horror smešten u zombi. Dobit ćemo i, ne znam, mislim i do to, mislim, ovaj, ajde, filmovi, imamo samo ukratko Resident Evil seriju na Netflixu, koja će biti mnogo bliže igrama, koje su stvarno horror. Filmovi nemaju nikakve veze sa igrom. Znači, ja koliko volim igre, mrzim filmove sa Milom Jovović. Ok, vraćaju se zombi. Zombi uvek će biti cool. Uvek malo, par godina nisu, pa par godina jesu. A što se tiče Snydera, ja sam branila Snydera, pričali smo o tome. Volim Dawn of the Dead, volim Watchmen, volim Man of Steel, volim Batman protiv Supermana. Justice League ne mogu sada sudim, jer on tu donekle snimi, jer to je Frankensteinov filma. Čekaj, Sucker Punch. Sucker Punch, možda ne. Ali čak mi i 300 Guilty Pleasure. Aha. Na neki, ne znam koji način, ali čak i 300 volim da gledam. Iako vidim sve mane. Tako da ja, nekako su se svi urotili protiv Snydera i ja sam onaj koji ga brani. I možda će ovo da bude film kojim će se vrati kao on, da bude opet miljenik kritičara. Osma vest je Guillermo del Toro razvija film zajedno sa rediteljkom Jennifer Kent, koja je režirala Babadook, i Nightingale, koji je sad na Sundance-u, gledat ćemo ga već. I ovo je opet, Nightingale je više kao revenge story, a ovo će opet biti horror. Znači, treći njen film će horror. Sad, nisam detaljnije čitao šta on piše, Del Toro ili producira ili šta. Ja mislim da će producer, da li će da piše, ne znam, vrlo često producira i piše onako u paketu. Ali on je, kad on producira, uključen je, nije Spielberg, on da stavi samo potpis. Neinteresantno što je, da, Jennifer Kent je i posle Babadooka imala ponude za horror film, ali ih je odbila da bi radila nešto svoje. Znači, mislim da je Jason Blum njoj nudio film, ali ona prosto ga odbila, ali evo sada je prihvatila Del Toro.
I tako kako da... se čini spoj Del Toro i Jennifer Kent? Pa, vrlo, vrlo me onako intrigira za... Meni, meni Babadook jeste među vjerojatno top 10 horror filmova iz poslednjih koliko već 10 godina recimo, ne stvari, sigurno jeste. A, tako da više, zapravo više zbog nje, manje, manje zbog Del Toro. Del Toro ja pretpostavljam da će više omogućiti da sad snimi nešto što će biti malo, da kažemo... Sa možda, više para. Pa sa više para da bude ambicioznije, da, da, malo ljudi, da više ljudi to vidi na kraju kraja. Deveta vest, kratka vest, Angelina Jolie, koja nema u filmovima neko vreme, se udružila sa Taylorom Sheridanom i glumit će u filmu Those Who Wish Me Dead, po knjizi, isto imenoj knjizi, i ovo će biti drugi Sheridanov film, režijski, posle da. Wind River. Da. Či Sheridan je pisao ovu trilogiju, Frontiers trilogy, kako je on zove, gdje smo imali... Wind River, imali smo, podsjeti me, Hello, Hello High Water i Sicario, da. Sva tri sjajna filma, i manje ili više, ali stvarno su mnogo dobra sva tri filma, i čak sam Wind River i prvi put režirao i pokazao se dobro, ovo će opet biti, tako neki da kažemo, suspense thriller, misterija, i Angelina Jolie će biti glavna uloga, šta misliš o ovome? Pa, kao što si rekao sad, sve što je pisao, odnosno taj jedan što je režirao, sve je bilo jako dobro. Pretpostavljam da će ovo biti dobar naslov. Što tiče Angelina Jolie, ne znam, prilično sam indiferenta kad je on u pitanju. Neka... Od uvek ili u poslednje vreme? Pa, od uvek. Zapravo, mislim da je... ranije mi je delovalo uvek kao glumica koja je u proseku bolja u odnosu na filmove u kojima igra, ali u posljednje vreme, ja ne pamtim kad sam gledao ne samo film, nego i ulogu koja mi je bila njenu, koja mi je bila interesantna, tako da neko, u posljednje vreme se potpuno zaboravio. Ali ranije makar se pojavljivalo interesantnim ulogama, tipa Girl Interrupted, na primjer, ali u posljednje vreme, evo sam pokušao na setting... Ovo gledam i sada, sada gledam da. I malo opis, ima tu izgleda i serijski ubica i opet su neke... malo onako granične zemlje u Americi, da, da. Tako da drži se on izgleda pa, tog, tog piš, stila. Piši ono što, što ti je poznato, što znaš, što voliš, što ti leži. Da, po ovom je četvrti scenariju i drži se toga. Pa da. Ja znam Taylora Sheridana još kao glumca iz Sons of Anarchy. Jesi gledao? Tamo je glumio šerifa. Tako da, to jest, nisam ni znao kako se zove, i ono kada su se pojavili Sicario, tad možda nisam ni gledao ko je pisalo, kad se pojavio i kao Hell or High Water, da. I ono kao, ovo je spiritualni nastavak na Sicario i kao piše isti čovek i ja odem da vidim, i kao, ja bih znam, on gubi šerifa, ono, u nekoliko sezona u, uopšte ne, mislim, sad je ovo veoma kao predrasud od mene, on ne deluje kao pisac i reditelj. Ono. A ima tih glumaca koji nikad nisu postali veliki glumci i onda odjednom postanu ono poznatiji kao reditelji. Naprimjer, Peter Berg je taj da. Primjer. Ja sam njega dugo godina baš znao kao glumca u nekim malim bezveznim glavnim ulogama i onda odjednom kao, evo ga, kao reditelj. I sad je ime, da. Da. Deseta u nizu slažemo se, sve su uglavnom veoma dobre vesti. Je Lakeith Stanfield će iz Sorry to Bother You i Get Out i glumio isto i u, ne znam, jesi gledao i dalje Girl in the Spider's Web. Da. Mislim, on je okej u filmu, ali film im ne. Tako da, glumit će, u stvari nije još potvrđeno, ali je 90% sigurno da će glumiti glavnu ulogu u Candyman rebootu o kome smo pričali, da. Ali neće glumiti Candymana, nego Da li tebi prva asocijacija bila kad si pročitao vez da će, pošto meni je bila zapravo. Ne, zato što mi je nekako on manji, nije mi jeziv, strašan, nekako... To jeste, ali ima neku harizmu koju, gde mogu da ga vidim kao neku variaciju to. On će glumiti ono što je glumila ona devojka u prvom filmu. Jeste, i već su ljudi krenuli da, ono, krenuli sa spekulacije, pošto bi ovo trebao da bude neki, kažem, ono, kao nedoslovni nastavak, ali kao nešto što bi se nadovezalo u smislu da ne ignoriše ono postojanje prethodnog filma. I interesantno da ono kao ima, valjda je, on bi navodno trebalo da njegov lik ima isto ime kao i ona beba iz prvog dela koja preživi. Aha. Tako da su neki povezali sa tim da će to stvarno biti neka varijanta ono, nastavka i sada, ako su već radili tu vrstu inverzije,
kako bi bilo zapravo kao cool da se vrati u ulozi, da kažemo, monstruma, ovaj put Virginia Madsen. Da, da, da. Imajući vidu prvi film. Vjerojatno neće. Vjerojatno neće. Skoro sigurno neće, ali prosto me zanima me čisto koliko će se držati originalne priče, ili bar iz te verzije iz 92. Pošto originalna priča je smeštena u, bar koja priča je smeštena u Englesku, mada je jako dobro preneta u amerikanizom. To je jedan bolji primjera kako se nešto jako dobro amerikanizuje, da i ne znaš, ono ko ne zna ne bi uopšte to shvatio. Da. Tako da sviđa mi se što se nadovezuje na taj film iz 92. Opet me zanima na koji način će to, koji twist će tu baciti. Meni je on super glumac, tako da... Da, sve bolje deluje sada, ovaj... Da. Znači ono što se samo nadam da će napraviti taj lep balans, da kada već rade nešto što je polu nastavak, polu reboot, da neće biti čisto ono kao eho prvog filma ili kopija prvog filma, da će uraditi nešto svoje, pa sad, da li će to da ispada, da li će to ljudima se svidi ili ne. Naprimjer, evo, meni se nije svidjela ova nova Suspirija, ali poštujem što je reditelj uradio, nije kopirao Argento, uradio nešto svoje, tako i treba da se radi. Da, tako treba. U principu. Da. Još jedna stvar, da, ono, prošli put smo pomenuli, ono, kad je bilo i Sofija, trailer za Little Woods. Da, onaj da. Trailer, da. To je reditelj kako je, da. To sam posle povezao kasnije. Da. To je, da, tako da ćemo, ovo će biti prvi film, a Candyman drugi, tako da gledat ćemo ovaj film sad pažljivije, da bismo videli šta možemo da očekujemo od Candymana. I jedna stvar koju, ja ne znam kako nisam povezao, niste, da li smo prošli put pomenuli da će Jason Reitman da režira Ghostbusters, pa njegov otac je režirao prvi Ghostbusters, ja totalno nisam povezao da su oni otac i sin. Ne, ja nisam prosto pomenuo kao to se podrazumeva, ne znam. nisam. Aha. Znam ko je režirao prvi Ghostbusters, nisam znao da su, rekao, mislim, nikad mi nije on samo. Imaš istih prezimena u Hollywoodu. Ima. A jesi li među vremenu pogledao Candymana? Nisam, to će vjerojatno 100% ću ga gledati pre reboota, ali hoću. Ono, sad sam malo, bili smo zauzeti u pravim ovih listi, ali čim se malo stiše doba, možda tamo posle festa gledat ću. Vidjet ću, gledam bar i pre trailera, da bih imao, eto, kontekst da pričam o Candymanu. I jedna, ovom ćeš mnogo ti više imati da kažeš, mislim, evo jedna. Lošija vest, ali Dick Miller je umro sa 90 godina. Da. Šta imaš da kažeš njemu? Pa ono što sam, kao što sam napisao sam i na Facebooku, on jeste bio jedan od onih glumaca koji nekako sam ga doživljavao kao neko koji je ono, uvek tu, uvek prisutan, zato što Dick Miller još od, ne znam, filmu, on je krenuo da glumi još u 50-im u malim ulogama i nekako je postao jedan od tih popularnih epizodista koji nikada ne dobija glavnu ulogu, ali uvek je tu negde, uvek ima neku efektnu epizodu koju pamtite, naročito kod u filmovima Joe Dantea, i ja mislim, nisam sad ono proveravao da li baš u svakom, ali mislim da se pojavljuje u svim filmovima John Dante, ili već od nekog filma, da bukvalno do posljednjeg filma njegovog koji je snimio pre 5 godina. To je posljednji put gde sam vidio Dicka Millera. Mislim, ljudi ga sigurno znaju. Ako ne po imenu, onda su, ako su gledali Gremline, sigurno znaju. Ja ga nisam znao po imenu, ali kad se vidio, meni uvek podsjetim na scenu iz Terminatora. Odlična scena. Dakle, imaju tih epizoda da se pojavi u jednoj sceni, bukvalno u jednoj sceni, ali vi pamtite tu scenu. Znači, kao i, recimo, također koji je nedavno preminuo, Harry Dean Stanton, to je taj tip glumca koga, ono, tu je uvek tu. Samo što je Harry Dean Stanton pre smrti imao tu priliku da igra u filmu koji je bio zaista posvećen praktično njemu. A ja kažem, Dick Miller sam posljednji put video u tom filmu Burying the Axe pre jedno 5 godina i tu već sam imao mali blagi šok, jer je bilo vjerojatno baš izgleda onako starije nekako. Da, sam navikao da otprilike, da, to je kao Dick Miller uvek isto izgleda, uvek isto ima taj nastup. Tu već delovao starije, ali opet mi je bilo drago kao, eto, još i taj film Joe Dante, koji inače nije baš najbolji, je imao scenu sa njim, koju naravno zapamtite. I ostaće poslednji, jel te? Pa dobro, imao je prilično dug život, 90 godina, tako da hvala mu na njegovim ulogama. I to je to što se tiče vesti, sad idemo na recenzije, ovako ovdje imamo... Sad idemo na onaj gori deo. Da, imamo ovdje 11 filmova, od kojih ćemo 6 malo više, kao što sam rekao, ovih 5 bukvalno ukratko. I to je skoro sve što se pojavilo u januaru.
jedino ovaj vidim da je Kid Who Would Be a King, da se to vrti po američkim bioskopima, kod nas ga nema, i bit će na Fest. Festu, da, dolazi na Fest, ali da, ostalo to je to. Ostalo sve što je u januaru, što se pojavilo, gledali smo. Ajde da krenemo od, ajde, najvisokoprofilnijeg filma i najočekivanijeg filma. Hoćemo da pričamo sa ili bez spoilera, ili ćemo prvo bez spoilera, pa sa spoilerima? Pa ne znam, Ja bih prvo možda bez spoilera, onako generalno, pa onda u jednom trenutku da uđemo i taj deo, pošto... Ajde, reći ćemo kad krenu spoileri, veliko razočarenje. Razočarenje, ali ne veliko, u mom slučaju, pošto bukvalno je to film koji mi se sviđaju neke stvari, sviđa mi se šta je hteo da uradiš, Shyamalan tu, ne sviđa mi se kako je to uradio. Da. Ko ne zna, znači ovo je treći u trilogiji filmova, ova trilogija je skroz čudno nastala. Da, najslabiji, definitivno. Da, ali imali smo Unbreakable iz 2000-te, koji, i još video sam, ljudi su šerovali screenshotove da oni šta da 2000-te govore da ima trilogiju umu, što ja nisam znao. Ja mu verujem, zato što je jedan od problema ovih filmova je što malo deluje kao da je... Pa smo imali Split i čuveni twist na kraju je bio da je Split u stvari povezan sa Unbreakable. Da. I sada smo dobili Glass... I meni ovaj film bio smrtno dosta. Meni nije bio toliko naprimjer nije mi bio dosadan, ali to što mi nije bio dosadan je prosto što mi je bilo interesantno da gledam ta tri lika i njihove interakcije i kao šta će da dalje iz toga da usledi. Naročito što je dosta bilo akcenta na Jamesu McAvoyu. Da. Koji je bio jako zabavan u Splitu i ovde je zabavan do te mere da bukvalno, kad sam malo više razmislio, da tu postoje scene u filmu koje su mogle komotno da se izbace, niko ne bi primetio, gde su bukvalno scene ne služe ničemu osim da James McAvoy ono kao da radi to što radi. Da, bukvalno ništa i razvoj likova Bruce Willis i Samuel Jackson nema. Najveći problem, to ću malo detaljnije kad uđemo u spoilere, je i meni šta je urađeno, odnosno šta nije urađeno sa likom koga igra Bruce Willis. I mislim da ljudi koji su baš jako voljeli Unbreakable, zbog lika koga on igra i koji su razmišljali o tome šta bi moglo da se s time da se uradi, ja kapiram da su ti ljudi dosta razočarani, jer početak je jako dosta toga obećavao u tom smislu. Da, da. A onda je, koliko je početak u tom smislu interesantno i obećavajući, kraj je u svakom smislu razočaravajući antiklimaks kad je u pitanju taj lik, mislim da je bukvalno ono... Kad je u pitanju... On da. Najviše, ali ja mislim sva tri lika da je ceo kraj totalno antiklimatičan i da... Donekle, neke stvari, kaže, su mi se svidjeli, neki, tu su malo pomešanih osjećanja, mislim da je lik Bruce Willisa potpuno tu ispušten i to jeste veliki problem. Mislim da su ovde, opet se vraćamo do filma koji, gde su obrti problem. Ja se nadam da će to da Shyamalan, da ga, kažem, prethodni filmovi gde je s jedne strane je prvo rešio, ok, kao ne moramo sad da stavljamo akcenat na obrte, i kad imamo, da kažemo, taj revelation na kraju Splita, to i nije bio toliko obrt više. Kao, nije, da. Ali ovde opet je uradio nešto slično gde, podsjetio me na The Village, koji bi meni bio mnogo bolji film bez obrta. Možda. Ali nešto sam primetio, pošto sam se vratio... Da, to ću posle da sam odgledao sam opet Unbreakable sada, pošto ga nisam gledao, ne pamtim. I ono što sam primetio sad, što ranije nisam primetio, Shyamalan ima mnogo nespretan dijalog. O, da. To je, ja sam naviku već. To da, ali sada ja sam izgledao to zaboravio. Ne znam da li je takav i u šestom čulu. A možda u žestnom čulu najmanje, jer je nekako to film gde se to najmanje primećuje i više, mnogo veći akcent na reči, koliko se ja sećam sa žestnom čulu. Ali se i dalje drži to... I u Splitu, to ga ima. Ali se dalje, ali se Unbreakable i dalje drži i dalje je veoma dobar film i dalje mi svidu i sad kad se gleda. Jeste, i Unbreakable i Split. Ovde se to... Split nije čak i slabiji film od Unbreakable. Meni ide na dole. Ne, i meni je tako, samo što to nije toliko drastično. Ok, kao jeste malo drastičniji u turku. Problem mi je nespretan dijalog, užasan ritam i montaža, onaj ceo, mislim, više od sat vremena filma koji, ajde da kažemo, sat je 20 minuta filma, od 2 sata je oni sede u prostorima i pričaju sa Sarom Paulson koji ima onaj mrtav
glas terapeuta i imamo Brusa Willisa koji ćuti. Repetitivan je da. U filmu dosta u tom. I ništa se jest. Ne desi u tom delu konkretno i imamo Samuel L. Jacksona koji namiguje i imamo zabavne scene jest. Kada gledamo. Mnogo su zabavne scene i James McAvoy odlično glumi, ali te scene ne guraju ide priče. Te scene, ja sam shvatio na kraju da postoje tu samo da taj deo filma ne bi postao neizdrživo dosadan. I meni je bilo to dovoljno da me zabavi, ali opet kažem, posle kad čovjek razmisli, pa da, kao da nema tih scena. Sve što je rečeno u ovom filmu mogli se kažu u kratkom filmu od pola sata. Pa malo mi deluje kao da je i tajming loš, odnosno da je Shyamalan zaboravio na skoro 20 godina on superherojski film u međuvremenu. Da, zato. I mnogo što mi je smetalo, što nam on objašnjava šta su superheroji, da, pa šta kažem. Su negativci. A kao da je ovaj film se pojavio 2001. posle Unbreakable. Da, da. A da se ništa od toga nije desilo umeđu vremena. Ja sam vidio to i u ovom Unbreakable film kreće kao superheroji su ovo. Ne, ali okej. Okay. Su ovo. I tad nije... Imajući u vidu kada je taj film snimljen i okay. Da to nije bilo na prvu loptu, ovo je film o tome. A sada ove mnogo ima nespretnih ekspozicija pa, koje daje Samuel L. Jackson. Ali nepotrebnih. Znači, da, to su neke stvari... To je ono što me iznerviralo, mislim ne iznerviralo, ali kao mi je bilo bez veze, što je lako moglo da se to reši. Bukvalno izbacivanjem nekih stvari. Znači, čak nije to moralo mnogo toga se promeni. Opet kažem, i ekspozicije neke, i čak i neke od obrata, potpuno nepotrebno. Da, funkcioniš film bez toga. I, bolje funkcioniš. Kod Splita i Unbreakable-a su, da kažemo... Superherojska tema je bila subkontekst, podkontekst. Yes. Oni su imali sami svoju priču, funkcionisali su kao dva trilera. Ovde je bila glavna tema ta, da kažemo, meditacija na superherojski žanr i nespretna ekspozicija i... Stvarno, nije mi se... I opet, što je glavna tema, hajde u redu, ali način na koji je ta tema, i tu je glavni problem... zapravo glavni problem tu ispadne, mislim, ona je okej, okay, ali lik... doktorke, za koju evo, kao prvi mali spoiler, ako to niste provalili na osnovu trailera, a nekako nije baš lako provaliti, pa zapravo ja bih rekao da je ona glavni lik tu. Da. Realno. Ali mi sad isto u ovom trenutku kad imamo filmove kao što su Infinity War, gde se spajaju 20 filmova, kad imamo Spider-Verse, gde pričamo o paralelnim dimenzijama, kad dobijamo tipa Jokera koji je u jednom univerzumu, a tipa Batmana u drugom univerzumu, i mi sve to razumemo, jer ono kao 20 godina gledamo superherojske filmove i sve, ovaj film kao nas tretira kao decu, ono kao ovo je kao special limited edition, ovo je I opet dosta toga je zarad tog obrta koji je mogao da se komotno izbaci. Njen lik je potpuno žrtvovan zbog tog obrta, jer je ona potpuno meni sve vreme bila negde između nezanimljivog i iritantnog i sve vreme sam se pitao, ok, kao da li je ovo kao najgora doktorka ikad u istoriji superherojskog filma, odnosno serije, pošto je, nažalost, druga sezona Punishera tu postavila žestoku konkurenciju, da. Koje je gledao. A onda dođe, jel te, taj obrt i onda, aha, ipak nije to, ali... Još par stvari, nije bolje. Kažemo na spoilere. Nije samo bolje, svi susreti, kao prvi susret između... Bruce Willis i Samuel L. Jackson je bio totalno underwhelming. I svaki njihov susret je bio... Oni su imali 100 puta bolju hemiju u Unbreakable. Pa, ovde ništa ni... Kao ako čekaš nešto 18 godina, ovde ništa nisi dobio. Prvi susret između Jamesa McAvoya i Bruce Willis je bio isto totalno... Između sva tri lika je bio okay, za McAvoya i Bruce Willisa... Ajde, kao još... Im vrlo onako... da kažemo, fizički. Ali i ta akcija bila jako nespretno loše režirana. Kad vidim šta je Lee Whannell uradio, sa još manjim budžetom, ovo je bilo iz nekih čudnih kadrova, kao da neko drugi posmatra, pa je bilo nešto iz prvog lica, mnogo je loše bila režirana kažem, akcija. Film bi generalno ostavio malo, jako bi i tada opet bio... lošiji, ali opet bi malo bolji utisak da se takav film pojavio posle Unbreakable, a ne sada. I da je stvarno tu loš timing, kao da opet, kažem, što ono nije imao u vidu da su se malo vremena i promenila, su neke stvari desile u svetu filma.
opet kažu, sviđa mi se ta ideja što je on hteo da nastavi, da se nadoži na Unbreakable, da opet snim jedan meta superherojski film, ali taj meta superherojski film u ovom slučaju nije uspio da nam donese ništa bog zna šta novo, a apsolutno je imao potencijala za to. I pored svega, kažem, najveći greh meni je bio jako dosadan. Meni, ne kažem, opet ne toliko, jer opet James McAvoy me zabavio i mislim da je on jedini od tih, od likova, da kažem da dobije nekakav story arc, odnosno neko zaključenje na kraju. Da. Da kažemo. Jer, evo, sad bih prešao na spoilere, stvarno. Ajde, stavimo, 5 minuta će biti dovoljno. Pa, nadam se. Da, ajde, nek bude 5 minuta, znači sad ćemo preći na spoilere, da. Ko nije gledao, samo nek preskoči 5 minuta i preći ćemo na polar. 5 minuta vam dajemo i 5 minuta pričamo o spoilerima. 3, 2, 1, sad. Okej. Okay. Shyamalan je rešio da ubije svo trojicu glavnih junaka na kraju filmu. Na tako lame način. To je problem. Jedina smrt koju me imalo, kažem, dotakla i koja je imala neku svoju logičnu zaokruženje i to opet i zbog što se tu pojavljuje i Anya Taylor-Joy, ponovo u ulozi kao u Splitu, jeste trenutak kad umire likov igra James McAvoy. Da. Ove ostale su, mi dobijemo, Samuel Jackson je u filmu meni bio dobar, ali ga ima jako malo. On, a film se zove Glas. On u 2/3 filma praktično glumi zapravo da igra čovjeka koji je potpuno kao katatoničan, dok ne krene, jel te, u akciju, ali to je ono što kažu too little too late. Da. I to je opet urađeno tako zato što je, da bi, jel te, taj njegov master plan bio i deo tog finalnog obrta. A Bruce Willis umre u bari. To je, ja ne mogu, ali to stvarno jeste, ne mogu namerno urađeno, jer ne mogu, zamislim da neko to, eto, desilo se tako. Hoću kažem da je stvarno hteo, verovatno, namerno da Shyamalan čitavu tu priču oko superheroja do te mere dovede na nešto tako, da završi na taj neko banalan način, znači neko koji je toliko ono, moćan, koji je ono, unbreakable, bukvalno, i koji zbog svoje slabosti, što je voda, bukvalno umre u bari. Znači, da li može ono kao... Užasno. ...banalnije od toga. Čim se vidi onaj kadar da ona se voda sliva u bari, ja to mogu da shvatim kao koncept, koji zvuči kao ideja, what a twist. Ali u egzekuciji to ne funkcioniše. To ne funkcioniše i to jeste ono, bukvalno, character assassin. Kao, ubio si na u svakom mogućem smislu svoj lik. Znači, druga stvar, ceo plan Samuela Jacksona je užasan. Znači, on će da streamuje, ono, pustit će na internet šta su oni radili, oni ništa posebno nisu radili. Ja na internetu mogu da nađem 20 puta impresivnije stvari koje ljudi rade, oni koji skaču sa planina i šta kao, Bruce Willis savije jednu šipku, i šta se još desi, malo se bacaju i ono totalno može u današnjem dobu da neko vidi na telefonu, sad ti da mi pokažeš ne, razumijem, ja bih rekao, ili fake ili apa, okej, okay, ovo je malo jači lik, savija šipku ili ono to ono što kažem, nešto što zvuči dobro kao koncept, ali onda u realizaciji shvatiš da ne, to ne funkcioniše. I da se vratim na ovaj najveći obrt koji po meni je potpuno suvišan, ona tajno udruženje. Tajno udruženje koje lovi superheroje. Opet, nešto što... Opet zvuči kao drugačije u odnosu na sve ostale filmove, gde, eto sad, kao superheroji se smatraju kao neka varijanta maltene novih bogova, maltene pomoći, blagoslova, šta bi mi bez njih, evo. A ovde je to potpuno izvrnuto. Ali nam se to onda servira kao obrt. I zbog tog obrta... mi imamo taj lik doktorka koji je tokom čitavog filma, ona je maltene glavni lik, i mi imamo jedan enigmatičan, ponajviše iritantan lik, gde se sve vreme pitaš šta kog đavola, mislim, zašto mi gledamo nju, zašto je pratimo nju, nerviraš se zbog toga, i onda vidiš, aha, to je zato zbog ovog obrta. Hajde da zamislimo da tog obrta nema, da nema te organizacije, sve ostalo je maltene tu, ali da tog obrta nema. I dalje bi na nekom bazičnom nivou to moglo da funkcioniše tako kako je zamislio. Kao više psihološki thriller, a ovo je bilo kao samo... Jeste. Da. To samo te zbuni zato što taj obrt dolazi
bukvalno 15 minuta pred kraja i to je toliko previše i u trenutku radikalno izvrne stvari da te natera da sad razmišljaš o puno toga, a film se praktično završi. Da. I ti dalje razmišljaš, a film je gotov i kako nemaš više o čemu da razmišljaš. Kako se to učenje implicirao u tu bolnicu i kako su oni sve tako i... Tako da to ili je trebalo da mnogo ranije zaigra u filmu, ili da ne zaigra uopšte. Još jedna stvar, evo imam još 30 sekundi, još jedna stvar. Samuel Jackson, kao da smo zaboravili, on je ovde kao neki mučenik, kao da smo zaboravili da je on u Unbreakable ubio 1000 ljudi i ono da bi našao heroje, jer on, onaj twist iz Unbreakable sad gubi smisao ovde, jer tad je on ispao najjezivi zločinac, jer je pobio, uništio one vozove da. I ovde, a ovde sad treba kao da imamo simpatiju prema njemu. Ili imaš nešto da dodaš? Pa, okej, okay, to mi, u odnosu na svetu, to mi još i najmanje smetalo, ali da, to je to. Ali sve se to nadograđuje, nadovezuje, tako da... loš kraj što se toga tiče i evo 2-1, to je to koje je premotao 5 minuta, pričali smo o spoilerima, ako nekad gledate film vratite se, ali nije ovo loš film, toliko samo je baš razočaravajući da. I na problematičan na više nivoa i nezadovoljavajući na više nivoa i baš sam onako bio let down da, kada sam izašao iz sale. Drugi film o kome ćemo pričati, sad ćemo kraće ovim ostalim, je Polar sa Matsom Mikkelsenom i ovaj, koji je režirao, kako se zove reditelj? Jonas. A sad bi ovo trebalo da. To da se zapravo čita kao O više, Okerlund. Da. Recimo. I ovo je, trailer je bio sasvim super, delovo je kao neki spoj Johna Wicka i Sin City-a i tako nešto, kao malo više stripovski John Wick. Da. Ali ovo je bilo toliko loše. Pa... ajmo da kažemo šta mi se svidalo. Dakle, da, film je na Netflixu i u suštini Mads Mikkelsen glumi penzionisanog plastičnog ubicu koga jure da ubiju da ga ne bi, ono, da mu ne bi plaćali penziju. Ako bi jure da ubiju likovi crtnog filma. Da, i njegove kolege, bukvalno ostali, da. Likovi crtnog filma. Da, likovi crtnog filma. Ovo je tako užasno ono, kao šizofreno, jer na momente film bi da bude smrtno ozbiljan, a na momentu to je zaista loš crtani film. Ja sam hteo posle 3 minute da isključim, samo ona uvodna scena sa Johnnyem Knoxvillom je bila toliko loša. Pa mene je to podsjetilo na ono što je pokojni Tony Scott koji je imao jako, neke jako dobre filmove, ali u nekoj potpuno dekadentnoj fazi je krenuo da snima stvari kao a la Domino i meni je to bilo na početku, a i posle kroz film što se provlači, bilo jedno 50 puta gore od toga, a već mi je Domino bio skoro negledljiv. Ja sam nekako mislio da je ta vrsta režije umrla predno deceniju ili da je otprilike ono posljednju, ispustila dušu još dok su ono se filmovi objavljivali na direkt za DVD, ali nažalost nije. Imamo to, imamo, kažem, momente gde je pokušao da film da bude smrtno ozbiljan, da. I to je tako onako čudno uklopljeno, odnosno i nije uklopljeno. I na kraju, jedino to što imamo što valja, a i to je opet too little too late, to je prosto Mads Mikkelsen kao pojava, on je odličan casting za tako neku ulogu. I neke od akcionih scena koje dobijemo u drugoj polovini koje podsjećaju na Johna Wicka, koji nisu iz crtanog filma. To je ona scena kad on beži iz onog zatvora, yes, jedna okay. od najboljih. To je, evo, mogu da kažem da je ovo zapravo jedan loš film sa jednom odličnom sekvencu. Da. I otprilike pogledajte tu scenu, ne znam, ono, u nekom trenutku na YouTube-u ili negde i batalite ostatak filmu. I neka čudna fetišizacija seksa i ona scena, znaš na kojoj kad treba da ubiju i kad ona scena koja toliko dugo traje, nepotrebno. Isto me podsjetilo na filmu iz 90-ih akcijone gde smo obavezno imali scenu ili dve seksa, seća se tog? Da, ne, mislim na one direct to video filmove koje su snimali Van Damme i ne znam. Jeste, poslije, mene čak ne bi smetilo da me više podsjetilo na to, ali ova stvar, tako meni potpuno grozna stilizacija. Svi su odmah mi uništilo. Imao mi sam, prljevo sam se osjećao dok sam gledao film na loš način. Da.
grozno mi, svi likovi su mi bili grozni, čak ni Mads Mikkelsen nisam ni za njega mogao da se vežem, ali sve ona scena od onog glavnog negativca prasca do svih njegovih onih henčmena, da. Sve mi to bilo toliko ljigavo i odbojno i loše i ovo je kao, ne znam, loš... Može to, ovo što su oni hteli možda se uradi dobro, na primjer Preacher Strip je ovo dobro uradio, ili čak i ta vrsta, recimo, da. Ta vrsta akcije, ono, kao što neko pomenuo, Crank filmovi mnogo, hiljadu puta da, bolje da, to uradili. Zapravo malo me podsjetio na to što rade ovaj Neville Dean Taylor i zapravo dok mi se uglavnom sviđa to što oni rade, ovo mislim, ima neke sličnosti, ali jer kod Crank filmova humor radi, zabavno je. Između ostalog, da. Ovde je bio bio jedan moment gde sam se nasmijao, a to je nakon što da, kao film ima vrlo zapravo otvorenu referencu na Johna Wicka, pošto glavni junak nabavi usvoji psa, a onda ga jel te slučajno ubije. I dok još vrlo kratko ima psa, on čita ono i knjigu kao ono My First Dog ili tako nešto, posle pokopa i psa i knjigu, a onda sledeću kuću Bimca nabavi kao malo bezbedniju varijantu, nabavi zlatnu ribicu, onda vidim tonu koga vidimo kako čita knjigu tipa My First Fish ili tako nešto. Da, da. Da, mislim, jedni moment da se nasmeo. Ali ostalo sve, mnogo su svi likovi užasni, negledljivi. Svaka scena gde nije Mads Mikkelsen je veoma negledljiva. Da. Jedino on kad je tu, ajde, možemo se vežemo za njega, ovo ostalo je toliko teško da se gleda. Pogotovo, kažem, prvi sat vremena. Da, da, ali i kasnije, kad god on nije tu, odvratno je, užasno je, teško je, ružno je snimljeno, ružni su likovi, ružno je napisano, ima mnogo ružnog nasilja, ružnog jezika, sve, nekako odvratan je film. To mi je utisak bio, da gledam jedan jako ružan film. I to je to, nikako preporuka za obiđite ovo, slobodno. Sljedeći, evo, ova dva filma su, na primjer, bili na listi najočekivanijih, imamo sad još tri, koje su bili, tako da izgleda, nemamo pojma. Da. Dobro, pazi, ova naredna, i mogu još ono nekome, uz neke dosta ograde, da, za dva bar od njih da preporučim, ali, da. Ajde prvo, ajmo Koji Piercing. Ćemo? Piercing je, takođe... Štilska vežba. Da. U suštini. Da, i jedno veliko ništa. Da. Jedna stilska vežba, sad ja nisam to rađeno po romanu ili po priči ovog Grahama Rakamija? Mislim da je roman, ali njegovi su romani 150-200 stranica. Jeste, ja nisam čitao konkretno taj, ali čitao sam... Opiši nam film onda. Pa film je, se svodi na ono kao... ok, čovjek koji... ima od... koji... sad doći volo da opišem. Ajde bolje, ajde ti bolje. Ko ima ono, impuls da ubije i hoće da ubije svoju bebu. Recimo. I da ne bi ubio svoju bebu, krene da ubije, jel te, prostitutku. I sad taj lik malo podsjeća na kako se zove ovaj, u Patrick, u American Psycho. Patrick Bateman. Da, malo nekako... Ne. Toliko, površinski samo možda. Da, možda, ali cela ona više, priprema... Više bi, ja mislim, ovde reditelj hteo da ga poveže s ovim likovima iz Djalo filmu, pošto vrlo se onako, ali vrlo površno da. Namiguje tome. Ali u suštini, on ide u hotel i zove prostitutku koju glumi Mia Wasikowska. Jeste. I... to je to, dalje imamo spoilere. Pa nema spoilera, otprilike kao ništa se ne desi, ispostavi se da su jednako ludi na sličan način. Kao eto, bukvalno, film, našla se dva ludaka, da li tu ima happy end ili nema, pa ima otvoren kraj, tako da ono, domaštete sami. Ajde, ali to je to, nema nikakvog zapleta. Ko je ovo to? Mnogo bolje uradio? Šta? Ovu temu. A, ne znam, na prvu loptu, ali... Da, da, pa okej, da. To je gde se sretu dva podjednako luda lika, gde se na prvi pogled ništa ne dešava tokom dva sata filma, da bi na kraju imao genijalan kraj, ja mnogo volim taj film. Ovo je 20 puta lošija verzija toga. Pričemu, opet, kažem, čitao sam, recimo, Markavijan roman u Miso Supi, kome se takođe na nivou zapleta skoro ništa ne dešava, ali
Na nivou likova, da. Ovde ni toga nema. Nemamo razvoj likova, nemamo problem. Zaplet. To je problem. Ajde što nemamo zaplet. Mislim, ovo jeste kratak film od sati 15 minuta, malte ne. Ali ne dobimo apsolutno ništa na nivou likova, osim, eto, kao oni su mnogo na svoj način ludi i nastrani. I ništa se ne objašnjava. I to je to. To je to. Mislim, okej, kao Mila Sikorska je dobra glumica, joj je okej, ali džaba. Imamo par zanimljivih prizora, par crnohumornih scena. Jeste. On, ali na kraju jedno veliko ništa. Ovaj film je stvarno ništa. Lepu odjevnu špicu u kome ide muzika iz... Lepu i uvodnu špicu. Jeste, i muzika iz Tenebre, a u jednom trenutku se pojavi muzika iz Profondo Rosso i to mi je baš bilo onako... previše. Eto, to ja nisam provalio. Baš što je to baš onako očigledno ko ono kao gledao ove Argentove filmove. Ma ja jesam, ali ne pratim, ne obraćam pažnje na muziku. Ali, čitav skor, znači, je kompletno, znači, tarantinovski, je, se koristi već postojećim numerama iz Giallo filmova. Znači, imamo te dve vrlo poznate, ta, znači, iz Deep Red, odnosno Profondo Rosso, i iz Tenebre na koji ide na kraju. Ali ostatak muzike je uzet iz filma Red Queen Kills Seven Times iz 60-i neke, Giallo iz 60-i neke, manje poznat. Pretpostavljam ono kao da je reditelj očekivo da ljudi koji to gledaju da sad nisu, većina ih vjerojatno nije ni čula za taj film, pa sad neće biti toliko napadno. I muzika, otprilike, sve ostatak skora, što nisu te dve numere, je iz tog filma. Aha. Koji je radio... Samo zapamtim kako se zove, one što nije Morricone. Ne znam koje te što nije Morricone. Da, Bruno Nicolai. Čovjek koji je, kao prilike, kad vam je tada u tom periodu radite neki ono kao krimić, Giallo, western i trebamo Morricone, a Morricone ne može, ono kao zove njega. A ove jeftinije verzije možda? Da, jeftinije verzije Morricone. Da, stilska vežba, jedan veliko ništa, mnogo više mi se sviđa prethodni film The Eyes of My Mother. I vidjet ćemo sad, sledećemo i ovaj, koji je inače pomeren, da. Ovaj, za sledeću godinu, ovaj, kako se zove, remake Grudge-a. Pa, ono što, najveća falinka kod njega, pogotovo u ovom filmu, mislim, on dalje meni deluje kao interesantan reditelj, ali bukvalno skoro ga da nema scenariju, tako da, da. Mislim, to je najveći problem. Još jedan film koji nema scenariju je Braid. Da. Još jedna stilska vežba i jedno veliko ništa. Šta imaš da kažeš o filmu? Evo, to sam pogledao danas i dalje nisam siguran šta o tome da mislim, osim da mi se nije svidelo i da je trailer daleko, daleko bolji. Prvih pola sata su mi bili baš ono skoro, jedva sam pogledao, negledljivi. Onda u drugih pola sata se zapravo nešto desi. Ali, onda u poslednjih pola sata shvatimo da to nešto što se desilo tih prethodnih pola sata je nebitno. I onda posljednji pola sata zapravo pokušavaju da filmu, tu zapravo pokušavaju da na brzinu uz jedan obrt se filmu doda neka vrsta poente, u smislu kao da nismo ipak mi gledali stilsku vežbu, nego da smo gledali nešto što je, ne znam, ali te ne, neka poenta na tragu Mementa ili tako nešto, mislim, pokušaj toga, ali to je opet bilo very too little, very too late. A pogotovo što su ove glavne junakinje do zla boga iritantne. I nije baš prijatno provoditi ni tih sat i po nepuno vremena. Inače, film, da ga opišemo, znači, ostavili smo film zbog trailera, da. Koji je bio super. Čak i ovaj film mi je neko završio zbog na tvoju inicijativu. Bio je na listi najočekivanijih filmova. Meni nije, jako mi je bio intrigantan trailer. I... Da, kao u suštini tri drugarice iz detinjstva i dve drugarice koje se bave kriminalom, kada malo zagribe, krenu da opljačkaju ovu treću koja je mentalno nestabilna i živi sama i ima pare. I oni kao idu da je opljačkaju. Jel to dobar otpis? Da. Otprilike. I tu krenu da se dešavaju razne bizarne stvari. Ali meni ovo nije ništa dalje od stilske igre i stilske vežbe. Mislim da je ona imala tu neke zanimljive ideje, ali da nije znala kako da to najbolje uklopi. Ovo baš deluje kao debitantski scenarij. Da, baš. Nekog ko možda ima potencijala da ispriča dobru priču, ali ovo ima sve probleme. Ono, i debitantska gluma, i debitantska režija, i sve deluje jako počnički, jako... Da. Loše. Opet kažem, mogu da shvatim da se nekome ovo
može svidjeti. Meni nije. Ima ako ništa drugo, dovoljno je drugačiji u odnosu na ostale filmu, što opet ne mora da bude, meni svako, u mom slučaju svakako nije preporuka. Ali za razliku, recimo, kao Polara, koji mi je podsjetio na neke vrlo, konkretno na loše filmove, ovo me nije ništa posebno podsjetilo, vrlo je onako svoje, drugačije, ali ne na dobar način. Prosto... Da. I peti film sa naše liste očekivanih filmova, ovaj je bio i prilično visoko, je Velvet Basso, Dana Gilroya, koji se pojavi na Netflixu i ko je sve tu, Jack Gyllenhaal, Toni Collette, René Russo, John Malkovich, u Maloj iluziji, da. Da, i film je, da kažemo, spoj satire tog umetničkog, likovno-umetničkog sveta i trash đalo horora. Samo što meni taj horor nije bio toliko trash. Kako bi nije? Zato što sam ja, opet kažem to malo subjektivno, ali sam uspeo da tu premisu koja jeste, je potpuno je i u filmu, znači, nimalo elaborana i objašnjena i potpuno delo je sumanuto, gde umetnička dela... Ajde probaj da opišeš ono, daj nam... Pa gde umetnička dela, umetnik koji umre, koji pokušao da svoja dela uništi, zato što otprilike zna kakav imaju efekat. Imaju efekat da, bukvalno kao neka varijanta virusa, kancera, kao da uspevaju da zaraze svaku drugu umetnost i, jel te, to što na kraju dovede do vrlo ono kao kobnih ishoda po ljudi koji tu umetnost poseduju. Pošto svi glavni naši glumci iz tog umetničkog sveta, bilo da su umetnici, galeristi, kritičari, jel te. Znači, vrlo je film u tom smislu nekako kao jedan zatvoreni sistem, kao jedan svet potpuno za sebe. Što mi se s jedne strane svidjelo, s druge strane malo je bilo i problematično. Generalno mi se sviđa ta inicijalna, koliko bila nečuvena premisa o umetničkom delu koji je, ima takav efekat. Koji je ubija one koji ne cene dovoljno umetnost. Tako. To nastavno, ali prosto umetnost koja del, ima taj efekat poput nekog virusa koji izaziva, kako je impliciran u ovom filmu, pa možda čak i potpunu apokalipsu. Nije to urađeno onako efektno kao recimo što je radio Carpenter u In the Mouth of Madness, što je opet nešto što me asociralo. Ne znam, opet koliko je... što to kažem? Nije urađeno to tako efektno kao u tom filmu, ali opet sam taj koncept je meni jako interesantan, intrigantan i nekako uspivam da ga shvatim možda i ozbiljnije nego što zaslužuje, a možda je to razlog što sam i sam svojevremeno napisao i objavio jednu priču gde sam našao neke sličnosti s ovim. U smislu, nisu umetnička dela, nego projekcija jednog konkretnog filma koja izaziva slične efekte. Tako da mi je taj čitav koncept jako drag i blizak. Zar nije, jel postoji onaj kao u onoj seriji antologiji Cigarette Burn? Jeste, opet Carpenter. Ali to je mnogo bolje. I ne sad, kako si ti opisao tvoju priču, podsjetio me na ovo. Naravno, ta priča jeste bila inspirisana Carpenterovim filmom. I Cigarette Burns i In the Mouth of Madness. A šta se prvo pojavilo? Šta? Cigarette Burns ili tvoje priče? Cigarette Burns. Aha. Ne, to jeste vrlo onako otvoreno. Jer i to je relativno skoro, ispred 7-8 godina. Omaž svim tim njegovim filmima. Izvini, je li u Cigarette Burns glumi Norman Reedus baš? Da. I, vrati se. Tako da, hoću da kažem, znači imam pozitivnu predrasudu kad je u pitanju takva vrsta priča. Ali ovo urađeno mnogo lošije. Fali, mislim da filmu... Nešto da povezuje ta fokus, dva dela. Fali mu fokus. Ono što je imao odlični Nightcrawler, što ovaj film nema. Znači ovdje je, opet Gilroy je to radio, to je ono što... Već puta pominjemo da Netflix daje u slobodu rediteljima da malo ne rade šta hoće i da neki put to je onako baš ono dvosikli mač i da je da bude problem. Taj fokus koji je postojao u Nightcrawleru ovde ne postoji. Ja mislim da bi ovo bio mnogo, mnogo bolji film u svakom smislu da zaista u suštini pratimo i imamo jednog centralnog lika, da li bi to bio, ne znam... Gyllenhaal opet koji igra kritičara koji krene to da istražuje, da li bi to bila ova ambiciozna i mlada asistentkinja galeriste koja hoće, opet ima mnogo veće ambicije, da li bi to bio neki, ne znam, umetnik sa strane koji vidi se nešto čudno dešava,
ali ili lik na kraju koji igra René Rousseau, koja je ono kao nekada bivša umetnica koja je rešila da sve to ono kao batali samo zbog novca da bi se zapravo da bi postala koja je šef te galerije. Svi te likovi su tu, pojavljuju se, interaguju, ali... Ma ima baš mnogo likova. A... Meni je najviše falilo neki lepak da veže da. Te dve stvari. Jer neki od likova se potpuno i nestanu, znači, na primjer, zanimljiv je John Malkovich koji nestane iz priče i onda se na kraju pojavi čisto odnije špice više kao neki punchline. Da. I na moment, ja mislim da i on to opet, Gilroy malo svesno radio se igrao, ali se malo zaigrao. Tipa ovaj lik koji igra Natalie Dyer je tu u Stranger Things, koji malo nisam prepoznao. Njen lik je bukvalno running joke u filmu. Da. Znači, ima jedan, meni je bio zabavno taj running joke, malo crnohumorni, ali bukvalno se svodi na to. Ne spoiler o čemu se radi. Meni se svidio taj satiričan deo i ta komedija i film je na moment veoma zabavan i Jake Gyllenhaal je briljantan kao i uvek. Da. On ne može da bude loš i on je ovde genijalan. Meni je bio presmešan i cela ta satira, taj početak dok nismo uveli taj horror deo, tipa prvi 15 minuta smo i bili sjajni. Ja sam mislio da će film da ide više tim nekim tom nekom trakom i to mi se svidelo. I vidio sam šta hoće da kaže, razumio sam šta hoće da kaže, evo da kažemo ispreznosti celog tog sveta i naše moderne ili postmoderne umetnosti i koliko je sve to samo neko poziranje i to samo neki kontakt i da tu nema stvarno umetnosti. Ima tu liniju koju... Ali ok, nekako da. Na dovoljno zabavan način. Na zabavan, veoma zabavan način, veoma... veoma lepa satira, ali posle su mi totalno bilo svaka scena, kao prvo mi nije bila strašna ni jeziva, ni jedna horror scena, bila mi je samo čudna, nije mi bila ni strašna, nije mi bila ni smešna, bila je samo čudna i nekako me to stalno izbacivalo iz filma, kada bi se desila nekada scena, jer nisu sve scene bile povezane i na kraju, znam ja šta je on hteo da kaže, ali je na veoma nespretan način sve to uradio i bez fokusa. Kustruje se, vam kažem, ili da smo zaista imali da pratimo nečiju priču kao glavni fokus, pa da je to bude to što povezuje, ili eventualno da je uradio, ne znam, da bi to uspelo, ali da je uradio onu varijantu a la From Dusk Till Dawn, odnosno Overlord, tipa da je prva polovina je to satira, druga polovina, sad imamo full horror. Da, to bi bilo... Možda i to. Ja sam i očekivao to, na osnovu trailera, jer gledao sam trailer i vidim film prvih 15 minuta jako veselo i puno boja i svetla počinje. To bilo kao čekaj kada će taj deo. Ja sam mislio da će to kasnije, kao druga polovina krenu nešto mnogo mračno. Ali taj horror deo nije mračan, jako je trash i... Meni bio nije bio trash, bio mi više kao weird, nije bio suštinski strašan. Eventualno, jedini moment, možda par sekundi da mi je malo na trenutak bilo jezivo, to je onaj susret Jake Gyllenhaala sa onim robotom pri kraju. Da. Ali opet kažem, meni se u suštini više kao koncept u duše svidio i taj horror deo, svidio mi se i ovaj deo, ali realno oni nisu najbolje poveze. Za sada mi je Dan Gilroy 1 od 3. Nightcrawler mi je bio genijalan, posle bio onaj roman J. Esquire sa Samuel Jacksonom, koji isto ima dobre strane, to je s Denzelom Washingtonom. Imao je odlične strane i... Šta bi ti sad rekao s Samuel Jacksonom? Sad se sećio onog... Sad sam pomešao zato što imaju slične frizure kao on u Glasu. Samo se ti izvlači sad. Da, sećam se ovog šta je on rekao ovom voditelju. Kojemu je u lice. Ali to je bilo za Fishburna. Ja mislim da ga je pomešao sa Lawrence Fishburnom. Da, eto, ja sam ga pomešao sa Denzelom Washingtonom. Ali taj tu ima odlična gluma. Denzel, kad je Denzel loš? Ne, on je onaj glumac koji popravi film i koji je onako... Da, ali to je bilo bez fokusa i to je bio još jedan film gde sam video šta je hteo da kaže, ali rekao na nespetan način. I ovo je opet film koji je to uradio, tako da nadam se ćemo da dobijemo opet Nightcrawlera, Dana Gilroya, koji je stvarno bio genijalan film. Da, znam da nije ono one hit wonder. Nadam se ja. Na kraju Velvet Buzzsaw bih i preporučio sa oprezom jer ovo... ljudima određenih senzibiliteta i ukusa može se sviti. Ja ti kažem, meni se taj film svideo više nego što, realno sad krenem da ga analiziram, nego što je taj film dobar.
Da, na subjektivan način. Da. I sad još jedan film. E, ovaj film sam samo ja gledao, pa ću ukratko njemu. Ja sam zaboravio da imam. Da. Escape Room, ovaj film koji isto trenutno u bioskopima. I film je Saw / The Cube / Exam / kako se zvao onaj, Nine Rooms. Svi ti filmovi, znate, da, da, taj podžanr filmova gde je grupa stranaca zarobljena u prostoriji. I sa, da kažemo, smrtonosnim zankama ili nešto opasno po njihov život i treba da se izbave. Evo, ovo samo ima high concept, da escape room, koji su sve popularni, ima ih po Beogradu sada dosta, gde ste vi zatvoreni u sobu i treba da nađete tragove kao u video igri i da za 45 minuta, sat vremena nađete ključ i izađete. Jesi li probao neki? Nisam još, ali planiram uskoro. I nije mi ovo, nije me ovo uplašilo da ne odem u escape room. I da, znači, njih šestoro, ja mislim, stranaca dobiju poruke da su u nagradnoj igri dobili, jel te, kartu za najambiciozniji, najluđi escape room, gde se gube granice realnosti i ono kao igre, i oni odu tamo, upoznaju se tamo, samo da, da provale da je u stvari to stvarno opasno po život i da oni treba da se izbave iz toga. I oni idu iz jedne u drugu sobu, iz druge u treće, svakako neki level u igri, i i ovaj je film sve ono što očekujete od ovakve vrste filmova. Likovi su iritantni i glupi, svaki lik je stereotip, imamo geeka koji zna sve o escape roomovima i o igricama, imamo arrogantnog, ambicioznog biznismena, imamo veoma inteligentnu studentkinju fizike koja je povučena, imamo kamionđiju koji je onako opušten i nađe humor u svemu. Svaki stereotip, ono, i naravno svaki od tih likova je samo to. Nema nikakve dubine, nego svaki karikatura. Jako su iritantni, jako su glupi i kao da svi mrze. Znaš, ono je osjećaj u filmovima kao, samo kad biste se vi udružili, vi biste ovo rešili. Ne, nego oni... U skoro svakom show filmu se nađe ponekad scena gde bukvalno bi moglo da se, mogu bi lik da se izvuče živ samo kada bi, jel ti se ono, kao smirio i razmišljao. To je tako i ovamo. Da. Samo kad bi oni međusobno se udružili, bilo bi sve super, nego oni, naravno, svako mrzi svakog, svako ne voli svakog. Zašto su ti filmovi zapravo predstavljaju onako metaforu za stanje u današnjem društvu? Ma da, ma da. Ali, sa druge strane, sve zagonetke su prezabavne, sve naravno, bit će smrti, su prezabavne, imamo sad prva prostorija je kao vezana nešto za vatru, pa druga prostorija je vezana za hladnoću, pa je u trećoj prostoriji je izvrnuta kao, kako da opišem, kao ono kad obrnuta gravitacija, kad... svi predmeti kao stolovi, stolice, kao neki kapsičan, sve je na plafonu. Da, vidio sam tu scenu ili neki insert, tako nešto. Tako da i super, jako je zabavno i glupo. Da, da. Meni je bilo, jer se stalno nešto dešava, jako je brz film, ritam je i montaža veoma brza, stalno se nešto dešava. Nema 5 minuta da se ne desi nešto, tako da je, bukvalno, ko voli takve filmove? Ako volite Saw, ako volite The Cube, i takve filmove, ovaj film za vas. Sve što ne valja u tim filmovima, ne valja ovde. Sve što valja u tim filmovima, valja ovde. Zabavno, da nije tih intrigantnih likova, pa da imaš za nekog da se vežeš, bilo bi bolje. I naravno, totalno nerealistično. Znači, onako, escape room ne može da postoji nigde. I naravno, ima twist ending koji je toliko... toliko smešan, jer se tu postavlja stage za 1000 nastavaka, aha, naravno, i ako je toliko očigledan da će to da se desi, jel možeš da pretpostaviš šta se desi na kraju? Nisam uopšte ni razmišljao. Ali prvo što ti pade na pamet, šta ti pade na pamet, da postoji escape room koji...
Veri mi, prva stvar koja ti pada pamet. Ne, stvarno mi, ništa. Ne pada. Dobro, nebitno, ali već posle pola sata pretpostavit ćeš šta je kraj, i to je kraj, i s obzirom na to koliko je zaradio, tip košta je 10 miliona, zaradio 100 miliona, imaćemo nastavke, sad će, ja mislim, svakog januara da ćemo da imamo po jedan escape room film. Okej, je zabavno ako, ono, možete da prođete preko toga koliko su likovi intrigantni i koliko je cela premisa nerealna. Jer, vidjet ćeš već kad budeš gledao film, ali kao, kako su oni izgradili to bilo gde? Ja sad već na pola tvoje kritike sam krenuo da razmišljam o srpskoj verziji toga i mislim da bi to bilo apsolutno genijalno kada bi neko snimio. I evo sad slobodno neko mazne ovu ideju ako sluša, ali takav isti escape room, bilo da je jedna soba ili da je sistem soba, koje su u suštini metafora za Srbiju. I odatle treba pobeći. Kakve bi bile sobe, daj jedan primjer. Užasavajući. Ne, ovo nema nikakvu dubinu. Ovo je čist popcorn, glup, ali zabavan film. Meni je bilo zabavno. Prošlo traje samo 90 minuta, brzo mi je prošlo. Nekoliko puta sam obrnuo, ono, izvrnuo očima i nekoliko puta, ono, kao... Ali s druge strane mi je bilo zabavno i preporučio bih ti, ono, skroz je... Ne znam da li se gledaš u bioskopu, da čekaš. Definitivno, jedan escape room je sa šalterom. Sa šalterom, yes, da. Znači mora da prođeš toci, ono, kao šalter level, pa da... Još jedan papir treba da nađeš. Da. Fali ti jedan papir. Glupo, ali zabavno. Aha. Mislim da je nešto slično, suštinski slično, samo druge reči upotrebio i rekao Mark Kermode, slušanje u kritiku za taj film. I... Tako su ga sumirao. Eto, ja nisam gledao, nisam slušao ni gledao njegovu kritiku, ali brzo prođe, brzi ritam. I da, još jedna stvar, ovo je PG-13, tako da nije horror uopšte, ovo je baš thriller i nijedna smrt nije krvava, nego se desi nešto off-screen. Mm-hmm. Ali su onako, ali je, sobe su kreativne, zagonetke manje više kreativne i uvek čekaš da vidiš šta će biti u sledećoj, to je onaj film, gledaš šta će biti u sledećoj sobi i gledaš ko će sledeća pogine, ono, da. Klasično. Cube je previše 20 godina to bolje uradio. Da, znaš da će na kraju jedno ili dvoje da ostanu živi, da će, i ajde, ko će da bude živ, to je, ali i na kraju, za one koje se mislili da će da poginu, poginuli su, za one koje se mislili da će da preživjeti, preživjeli su. Nemo iznenađenje. I to je to. Ok, sad još, ne znam si gledao ti nešto od ovih filmova koje Ajde, sam naveo. Ajde, pričaj pa reći ti. Evo još nekoliko totalno nebitnih filmova, ali gledali smo ih. I.O. Dosta gleda. Postapokaliptični film sa Anthonyjem Mackiejem i ne znam kako se sad tačno zove glumica, ali glumica je iz The Nice Guys. Da. Jedno veliko ništa od filma. Pa bolje bi funkcionalo, nešto što bi bolje funkcionisalo kao, recimo, kratka priča ili novela. Ili kao predstava, ili ne znam šta god. Ovako je u suštini, to je jedan od onih filmova kome nema nikakvog suštinski konflikta ili neke prepreke ili nečega što treba da se vladaju, glavni junaci, znači bukvalno se svodi na ono varijanta, ono... ljudska drama koja da, je dosadna. Otići sa zemlje ili ostati na njoj. Da, u filmu je to uglavnom dosadnjikavo, na momentu atmosferično uglavnom dosadnjikavo i bolje bi funkcionisalo, ja mislim, kao priča. Uvod na početku gde se on objašnjava kako je zemlja došla u to stanje i šta se dalje desilo je, ne znam, svakom koji je malo više čitao SF-a deluje ono kao smešno, da. Ali dobro, to na stranu, nešto što ovako baš ono... Totalno nebitan film. To jeste, više da se ono kao, evo, dvoje glumaca koji su do sada uglavnom bili u spornim ulogama, da sad se malo kao pokažu, eto, i uglavnom, eto. Jako dosadno, jako nebitno. Sljedeći, The Vanishing, jesi gledao? Jek. To je ono film sa Gerard Butlerom. Takođe, film koji bi mogao bude predstava, u suštini imamo tri glumca na koji su čuvari svetionika i imamo... desi se neki konflikt i opet treba da se svodi na tu ljudsku dramu, ali takođe jako dosadno, jako nebitno, jako mi uopšte mi nije držalo pažnju. Gerard Butler je čak i ovde totalno drugačiji, ne glumi ono heroja, nego glumi običnog čoveka, tako da je bio zabavan. Dobre ta trojka, ali takođe bez poente, dosadno, 100 puta viđeno, stvarno ništa posebno. Sljedeći je Rust Creek, si gledao to? Jok.
Mislio sam od ovih, vratno samo ovo. Io, da. Ovo je čak i solidan film. Ovo je isto 100 puta viđen. Sve su ovi filmi 100 puta viđeni, zato mi nisu, ovo su sve direct to video filmovi, tako da film o devojci koja se izgubi u nekoj ne dođi i krenu da je jure, da je siluju naravno lokalni rednekovi. I ona... Još šta bi oni drugo radili? Da. I o... I ništa. Ok. I ona tu beži, i oni tu jure. I imamo nekoliko zanimljivih tih survival trenutaka i scena. Ali da, ono, niskobudžetno, dosadnikav film. Stvarno ne znam šta bih rekao njemu. Par scena jeste napeto, jer ona baš ne može nikako da... Jer se ispraznio telefon, jer tamo nema mreže. Jer su i uništili kola. Znaš da su jedan od tih survival, jurimo se kroz šumu filmova od posljednjih nekoliko godina, čak snimali ovde, da vam pošli njako ili negde. Neozbiljno, neki del španski ili šta već. Aha. Ali ovaj film smo 100 puta videli, ovaj film nije rekao niti uradio ništa što nije 100 puta urađeno. Da, da. Iako ima zanimljivih scena i delova, nije ništa bitno. Sljedeći, The Standoff at Sparrow Creek, si gledao? Nisam ono što sam čitao o tom filmu. Zanimljiva premisa, koja je opet 100 puta urađena na bolji način. Kao tu ima neka privatna milicija ili militantna grupa koja brani kao taj deo države. I desi se neko masovno ubistvo i vide da je to urađeno oružjem koji oni imaju, od njih je šestorica, ili sedmorica ako se ne činim, što znači da je neko od njih izvršio to ubistvo. I ovaj glavni lik sad je kao Split, kao Glass. Da, da. Razgovori sa svim članovima da bi se otkrilo ko je izvršio to. I ono, bukvalno je... niz scena ispitivanja da, da. I pa, razgovora. Tako sam prilike čuo da je najinteresantnije možda kao to, taj setting što je to onako smešano u toj, tu grupu tih američkih, da kažemo, onako desničara. Da, da, da. Što je malo što se ređe vidi u filmovima. Da, sve Trumpovci, onako. Pa onako drama za Trumpovce, kad već ne idu u pozorište, evo, kao nešto najbolje o tom. To, da, ovo su neki filmovi koji možda imaju neki podtekst i nešto, ali su mi toliko dosadni da ne mogu da razmišljam o tome. Možda ima, ali mi je toliko bilo dosadno, do pola sata 40 minuta vidim već je pola filma i samo sedim u nekim prostorijama i oni razgovaraju i treba da se vidi ko izvršio to ubistvo, ono, ne. Baš mi je bio dosadan. I posljednji je State Like Sleep, jesi gledao to? Ne. To je sa ovom Catherine Waterson, jel se tako peš se zove? Ok. Jel tako ova iz da, da. Fantastic Beasts? Ona i tu je ovaj... kako se zove? Zloća iz Shape of Water. I šerif iz Nocturnal Animals. Ovo je Michael Shannon. Michael Shannon, da. Njih dvoje su tu. Ovo bi trebalo bude kao neki noir, mračni, jer... Mislim, ima dobar casting, ako ništa drugo. Da, ona je u vezi sa... Dobra je premisa, ona je u vezi sa poznatim glumcem, koji, ne znam, cijeli ga ubio i izvrši samoubistvo, misli da je izvrši samoubistvo, ali je to malo sve misteriozno. I ona kreće, kao udovica, kreće da otkriva neke stvari o njemu i da vidi da je on imao ceo jedan tajni život po nekim tajnim klubovima, da je vodio i to zvuči intrigantno i zanimljivo, ali je na kraju dosadno, bez fokusa, sivo, prazno i nebitno. Tako da, to vam je januar. Od toliko filmova, malte ne ništa da zaista... Ništa. Onako, u potpunosti, najbliže preporuci je ovaj Velvet Buzzsaw. Da, jedina dva filma koji bih donekle preporučio su Velvet Buzzsaw i Escape Room. Da. I možda, ajde, kapiram da bi se možda nekome svideo Glas. Ma dobro, to će sigurno pogledati ljudi koji su gledali da. Prethodne. Mada znam jednu osobu koja nije gledala ni Split, ni Glas, ja sam mislio, ok, kao da si gledala. Da, i odnosno ni Split, ni Unbreakable, a gledala Glas. Tako da može da se film razume, ali to ne znači da će biti
zbog toga da, bolji, naprotiv. Bukvalno je danas filmova, tri su kao nešto možda malo imaju, ostali su isprezni, nebitni i loši. Jeste, pa ne, da, ovo, takav i januar. Da, ova dva su onako kao neke stilske vežbe, nekako su da, prazni. Ovi ostali su klasični VOD filmovi. Da, ono, uvijek volim da odgledam, jer uvijek tu se nađe neki dijamant u svemu tome. Da. Uvijek godišnje nađem jedan, dva filma u masi 30-40 nebitih filmova. Zato i bacim pogled na te VOD filmove. No je to ko će, meni se neki put nađe neki, čak i u top 20. Ali ovo se nije našlo i tako da sve prazno i sivo kao i sam januar. Da. To je to za danas, prošli smo kroz ceo januar, vesti su bile odlične, filmovi loši, to bi bila tema ove epizode. Sljedeću epizodu da snimamo za nedelju dana i za sada, u bioskopima imamo, pričali smo samo Lego film, drugi deo, koji ja teško da ću gledati u bioskopu, ti... Pa isto verovatno da neću u bioskopu. Da, tako da nadamo se da ću sljedeća, pošto ovaj svi snimamo u sredu, da ćemo sljedeće 3-4 dana biti, pojaviti se neki film o kojem ćemo moći pričati, ako ne imat ćemo neki trailere i vesti. Bić. Da, ali već, ono, ja mislim da će sljedeća epizoda biti jedna od kraćih. Da. Hvala što ste slušali, ovo je bio Filmfix epizoda 11. Sa vama kao i uvek Miloš Cvetković i Miloš Stojković i do sljedećeg slušanja, pozdrav!